veče, dragi slušaoci, slušaoci Radio Reciklaže. Evo vas još u jednoj emisiji sa Šoletom u reciklaži. I naravno, još jedna prilika da pozdravim sve moje drage prijatelje, slušaoce, svu moju Srbadiju širom sveta, naravno, Srbe u Srbiji, Srbe u Crnoj Gori, Srbe u Republici Srpskoj, Srbe na Kosovu i sve Srbe u rastajanju. I naravno, Srbima u rastajanju da se paze, da se čuvaju, jer ovo puca, Boga mi, svaki dan ponegde eksplozivne naprave, bombe, teroristički akti i tako dalje. Ko ih radi, ko ih organizuje i šta rade, to nas mnogo ne zanima, nek se moja Srbadija čuva, nek se pazi. Budite budni i to je to, sačuvajte se, da mi budete živi i zdravi. A naravno, ako se sačuvamo da budemo živi i zdravi, lako ćemo da napravimo dogovor i plan kako dalje, kako da se borimo za ovu našu Srbiju, za ovu našu otadžbinu, kako da se borimo da sačuvamo naš srpski rod, da sačuvamo našu veru pravoslavnu, da sačuvamo, braćo moja, našu Srbiju. Da, naravno, Rusi, Turci, tu samo što se nije ono zaratilo maksimalno. Gledao sam danas, pratio sam šta se dešava. Rusi su naravno uzvratili i poravnjali su tamo malo ono što je bilo neravno u tom delu Turske gde je oboren ovaj avion Su-24. Malo su taj teren izorali, uzorali. Taman sad Turci tamo mogu da seju. Da. Naravno, Turcima to nije trebalo. Zaigrali su se malo, da kažemo preigrali, i mislili su, računali su da će uvući sve druge države NATO-a u tu priču, da će stati iza njih i da će onda, eto, oni moći na taj način da praktično nekažnjeno obavljaju svoju delatnost, a to je razaranje Sirije i podršku islamskoj državi. Naravno da to druge zemlje nisu dozvolile. I sami ste ispratili situaciju da je francuski predsjednik Hollande preključe bio u Vašingtonu, naravno da tamo se dogovori sa Amerikancima da se izvrši na Turke pritisak da hermetički zatvore svoju granicu, a danas je već u Rusiji kod Putina. Naravno, i kod Putina je tamo da ga podrži u bombardovanju turske granice sa Sirijom, što je naravno Putin iskoristio, i koliko sam ja shvatio iz ovih vesti, granica između Turske i Sirije je danas bila pod žestokom obradom ruske avijacije, ruskih bombardera. I ne samo to, Putin je u Siriju uspeo da odveze i instalira svoj S-400 raketni sistem, naravno i vojnike koji rukovode tim sistemom. Oni su se tamo rasporedili i praktično sirijsko nebo sada kontrolišu u svakom smislu Rusi. A i naravno, ona njegova tvrdnja da je bio naivan što je dozvolio da jedan Su-24 bez pratnje lovaca ide u akciju, leti i bombarduje. Sada te bombardere prate ruski lovci. Tako da se vrlo brzo stvar što se toga tiče razrešila. Putinove snage, odnosno ruske snage, su definitivno toliko superiorne da su vrlo jednostavno rešili vrlo brzo taj problem. Putin je kao pravi političar, veliki političar u pravom stilu rekao Turcima: vi možete za ovo što ste uradili, pod jedan, da se izvinite, pod dva, da nadoknadite štetu, i pro tri, da pronađete krivce. Da pronađete krivce, naravno, od samog vrha, ko je izdao naređenje za obaranje tog aviona, ko je učestvovao u čitavoj lagariji, da je navodno avionu 10 puta skretana pažnja, da je prekršio, odnosno
ugrozio integritet turske granice ili vazdušnog prostora, kako god. I naravno, do onih koji su izvršili napad, to jest pilota, to jest komandanta avijacije, to jest svi oni koji su u tom lancu. I Putin neće od toga odustati. Naravno, prvo je na terenu dokazao da je nadmoćan, a zatim i u političkom smislu postao jednu vrlo korektnu i poštenu ponudu. Vi sami kaznite zločince. Erdogan izašao sa nekom svojom izjavom kako je on lično naredio obaranje tog aviona i kako je navodno 10 puta taj avion upozoravan. I naravno, Turci su se prevarili, objavili su neki snimak gde se navodno dokazuje to. Međutim, ispalo je sasvim drugačije. Rusi su utvrdili da to nema blage veze sa ovim letom i svojim avionom. Dakle, mnogo se toga tu zapetljalo. Odmeravanje rusko-turskih snaga vrlo lako može da preraste u sukob u rat. Ali šta je bitno? Bitno je da ostale zemlje NATO pakta su svesne da ne mogu da se mešaju tu stvar, da je Turska htjela da isprovocira nešto sasvim drugo i da sad jednostavno stvari su svedene na lični odnos između dve države, a to jest Turske i Rusije. Da li će se zaratiti, ako me pitate, ne znam da vam odgovorim, ali ako me pitate da li se već ratuje, ratuje se. Sad, kakve su taktike ratovanja, kakve se primenjuje, kakvi su opsezi određenih akcija, mera i ko šta radi u tom ratu, to je sasvim jedno drugo pitanje. Gledano realno, diplomatski, a i vojno, i na svaki drugi način, Turska i Rusija su u ratu. Naravno, mi, što se tiče nas Srba, Srbadije, mi smo svi uz Rusiju, naklonjeni smo naravno Rusima, ali ja moram da vam kažem, poštovani slušalci, Turska nije ni malo naivna i ni malo mala, ni malo slaba vojska. Turci su najkompaktnija vojska u NATO paktu i pojedinačno su jači od svake druge članice, eto recimo izuzev Amerike. Znači, ne postoji ni jedna članica u NATO paktu koja je toliko aktivno sebe naoružala, koja je toliko aktivno razvila svoj, da kažem, svoj taj kadar vojni, koja je toliko angažovala svojih vojnika koji su u stalnom, jel tako, sazivu vojske Turske. Jednostavno, oni su tu prednosti na ostale članice NATO pakta. I šta se sad dešava? Amerikanci su praktično tradicionalno podržavali tu tursku vojsku. Oni su jednostavno podržavali i vladu i vlast u Turskoj, jer jednostavno na taj način Turska nije u stvari pala u jednu dublju islamizaciju, nije pala u jednu dublji ekstremistički, da kažemo, politički svet. Bila je, plivala je tu nekako, ajde kažemo, između islama i zapada. Međutim, ova odluka, jednostrana odluka i ovo što su radili, vrlo brzo će dokazati da u stvari to je bila samo jedna prividna stvar, da je Erdogan u međuvremenu islamizovao Tursku ekstremno, da su pod njegovom kontrolom islamisti u Siriji, da su mnoge grupacije i organizacije koje se tamo u Siriji bave ratovanjem i zastupaju islamsku državu, u stvari proistekle iz Turske. I naravno, dokazat će se da je ovaj plan vezano za emigraciju, odnosno migraciju stanovništva iz Sirije, da je u stvari praktično projektovan i organizovan od strane Turske. Da Turska ima vrlo veliku ulogu u tome, da su ih Turci praktično s početka izbijanja sukoba i ratovanja prihvatali one koji nisu htjeli da ratuju, prihvatali preko u svoje kampove
i da su ih tu praktično indoktrinirali, obučavali, vraćali ponovo na ratišta u Siriju, a one koji nisu praktično tamo vraćeni, pustila da krenu ka Evropi. Naravno, ako se to sve dokaže, a velike su šanse da se dokaže, velike su šanse da će to svet da otkrije i da sazna, onda je vrlo lako moguće da se Rusiji jednostavno dozvoli da sama reši problem sa Turskom, da reši problem koji je nastao ovim praktično činom, to jest obaranjem tog ruskog aviona, onako nasumično i bez veze i sleđa i bez nekog vidnog razloga i upozorenja, osim tog da zaštite u stvari sirijske pobunjenike, odnosno islamske pobunjenike, odnosno vojnike islamske države. Kako će se stvari dalje razvijati, vidjet ćemo. Osim toga što mi Srbi i Srbadija treba da podržavamo aktivnosti Rusije, hvala Bogu, eto to nam je pokazala i prva crvena zvezda koja je jednostavno odbila pripreme u Turskoj, to nam pokazuju sad još mnogi drugi organizacije koje osuđuju sve to što se tamo desilo. Sad nam jednostavno preostaje da vidimo mi kakvu štetu nama eventualno ovde može da izazove ta situacija ako Rusi i Turci zarate. Ja sam slušao jednog našeg vojnog analitičara koji je pričao na TV-u priču o tome kako su stanovnici Sarajeva, odnosno muslimani iz Bosne i Hercegovine, ispratili jedan turski bataljon koji se nalazio tamo navodno u nekoj, po nekom zadatku prekida rata u Bosni i Hercegovini. Kaže da su oni jednostavno grlili i ljubili te vojnike, da su ih ispratili sa poklonima, sa cvećem, jednostavno kao da je to njihova praktično lična vojska. Što znači da žitelji, nažalost, islamske veroispovesti u Bosni doživljavaju Tursku kao svoju maticu. Doživljavaju njihovu vojsku kao svoju i jednostavno u onom momentu kad je Turska srušila taj ruski avion, oni su bili obodreni u svojim, da kažem, islamističkim, ali kad kažem islamistički, mislim na te, da kažem, radikalne stavove. Oni su, znači, praktično bili obodreni time da se našla jedna Turska da uzvrati jednoj Rusiji kad joj niko ništa nije mogao, odnosno praktično dele žalost za islamskom državom u Siriji koju Rusija praktično svakog dana razara i uništava. I slavili su, da vam kažem iskreno, bili su na strani Turske. Međutim, posle ovih dešavanja juče i danas, praktično i tamo se stvari dovode u jedno vrlo zamršeno stanje i radikalni islamisti u Bosni i Hercegovini smatraju da treba da pomognu i islamskoj državi i Turskoj. Što znači da to može da donese i da dovede do nemira na Balkanu. Naravno, nisu samo oni koji su podržali Tursku onog momenta kad je zadala taj udarac Rusiji, kada je oborila taj ruski Su-24 avion. Radovali su se tome i još poneki na jugu Srbije i poneki na Kosovu. Smatrali su da je krajnje vreme, pričamo o radikalnim islamistima, da je krajnje vreme da se Turska izjasni, da se podigne i da pokaže koliko je jaka, koliko je moćna i koliko nju zanimaju interesi na Balkanu. Naravno, u Makedoniji takođe. I eto, dobili smo samo u situaciji jednog obaranja ruskog aviona, odnosno jednog ataka Turske na Rusiju, dobili smo praktično impulse i muslimana u Makedoniji i pričam radikalnih, naravno, muslimana u Sandžaku i radikalnih muslimana u Bosni i Hercegovini. Svi su oni
praktično pozdravili to što su Turci uradili. A onda naravno imamo i reakciju pravoslavnog sveta, a to smo naravno mi, Rumuni, Bugari, svi smo bili naravno zgroženi tim jednim zločinom i naravno navijali smo za spasavanje onih pilota. Jednog su uspeli da spasu, jednog nisu i naravno to je nama palo teško i krivo. Naravno, čitav zapad u prvim danima događaja nije osudio Tursku, čekao je da vidi šta će Turska dati kao objašnjenje i da će ta njihova manipulacija da se radilo o praktičnom kršenju graničnog, odnosno vazdušnog prostora Turske. Čekali su tu manipulaciju da je navodno 10 puta upozoravan, čekali su da sve to eventualno prođe, čekali su praktično da okrive same pilote da su napravili grešku. Međutim, to nije prošlo. Stvar je raskrinkana, Rusi imaju tehnologiju, naravno, i vezano za satelite i vezano za posmatranje sa svih mogućih tačaka sveta, jednostavno utvrdili su da se ne radi o takvoj grešci, da se radi o montiranom snimku navodnih upozorenja i da se naravno radi o podmuklom i namernom rušenju ruskog aviona. I naravno onda je Oland otrčao u Ameriku da objašnjava da to nije u redu, jer jednostavno bio je dogovor, Francuzi su imali dogovor također sa Rusima posle onog događaja i terorističkog akta u Parizu da deluju u Siriji. Naravno, umeđu vremenu su tu delovali izraelski avioni i praktično NATO i Rusija su imali jedan prećutni dogovor da Rusija tamo nastavi da deluje. Kada su Turci to vidjeli, oni su izveli ovaj akt da bi jednostavno pokušali da naruše taj dogovor i taj prećutni sporazum. Međutim, trčanjem Olanda do američkog predsjednika, a zatim danas do Putina, je u stvari razrešio problem. Turska je ostavljena na cedilu sama, ona je jednostavno kriva i odgovorna za to što uradila. Kako će sada Rusi reagovati ili kako će dalje Turci reagovati, ostaje nam da vidimo. Turci zaista mogu da se izvine, mogu da nadoknade štetu i mogu da pohapse krivce. Ali tu se onda postavlja jedan Erdogan koji kaže: ja sam lično izdao naređenje da se avion obori. Naravno, sad tu postoji i varijanta da se on opravda navodno lažnim izveštajem njegovog generalštaba, odnosno njegovog vojnog vrha, i da je on praktično uveden u sukob. Ali o tom potom, vidjet ćemo. Ako do toga dođe, onda je pitanje da li vojni vrh sarađivao sa Zapadom, odnosno sa Amerikancima, ili je to uradio zato što želi da odbrani islamiste. Postavlja se onda pitanje podmuklosti Zapada i umešanosti Zapada u jednu takvu odluku Turske. Ali naravno, vreme je pred nama, mi ne žurimo. Naravno, Rusija ne žuri, ona polako sigurno raskrinkava događaj i polako sigurno kažnjava sve one snage na samoj granici između Turske i Sirije. Šta je nama Srbima činiti? Pa naravno, da pratimo svetsku situaciju i da pratimo sve ove događaje i da pratimo i da naravno na osnovu svega toga donosimo naše sudove, naše kritičke stavove i da se mi sami ovde pripremimo i organizujemo, jer ako se ko može, naravno, ako se Turska zaista podigne protiv Rusije i ako zaista krene u rat sa Rusima, ona neće prezati ni od toga, a naravno neće prezati ni ovdašnji muslimani širom Balkana da se podignu i pomognu svojoj bratskoj Turskoj. To je po meni to. A naravno, ako se mi nalazimo između svega toga, onda je naša situacija vrlo nezgodna. Zato Srbi pamet u glavu, i vi u rasejanju, a i vi ovde u Srbiji, a i vi u Republici Srpskoj, mada se tamo već u Republici Srpskoj vodi jedna velika kampanja gde Zapad podržava naravno Bosnu i Hercegovinu i pokušava da sruši taj Dejtonski sporazum i pokušava praktično da sruši tu
državnost Republike Srpske, da jednostavno izbriše taj identitet i da jednostavno napravi unitarnu Bosnu. Smatrajući da samo tako Bosna može da funkcioniše, odnosno pravdajući nefunkcionisanje sadašnje Bosne i Hercegovine samo razlogom, samo zato što postoji jedna Republika Srpska. Ali naravno, mi imamo i u okviru Republike Srpske imamo delovanje raznih srpskih organizacija i partija koje su direktno u sukobu sa Dodikom i koje su praktično pomažu neprijatelju u rušenju Republike Srpske, jer sada ako išta potrebno našoj braći u Republici Srpskoj, to je sloga, to je dogovor, to je prepoznavanje tih ciljeva koje imaju Zapad i naravno islamisti u Bosni i Hercegovini, a to je da obrišu identitet Republike Srpske. I šta onda, kako onda mi da razmišljamo u tom pravcu kad se setimo, recimo, tako se isto desilo i sa Srpskom krajinom u Hrvatskoj. Isti način, na isti način je praktično ta neka, da kažemo, državotvornost, identitet krajine praktično bio zgažen, izdata je stvar i naravno nikakva Oluja i nikakve akcije Hrvata, jer ja sam neposredno pred tu njihovu akciju možda jedno pola godine bio u tom delu. Jednostavno ono što su Srbi tamo imali kao snage i kao naoružanje i kao sve ono što su imali, kako su kao zajednicu, kako su funkcionisali, jednostavno Hrvatska nije imala šanse da okupira. A onda se desilo ono što se desilo, bežanija, egzodus i stradanije srpskog naroda. Znači, Srbi u Republici Srpskoj ne treba da se svađaju, ne treba da se svađaju zbog gluposti oko vlasti ko će predstavljati Republiku Srpsku, nego treba da se ujedine, jer idu ratne godine, idu teška vremena, treba da se ujedine i da naravno pomognu tom srpskom življu u Republici Srpskoj da opstane. Jer ne zaboravite, Republika Srpska je u okruženju. U njenom zaleđu se nalazi Sandžak, a naravno tamo se graniči sa samom Hercegovinom, a u sredini se naravno nalaze Bošnjaci i Bosna. Srbi moraju da se organizuju, da se saberu i da zajednički pokušaju da prežive nadolazeće vremena. Što se tiče Srba u Crnoj Gori, šta da im kažem, čitao sam neki tekst, kaže ovde Milo Đukanović bi za pozivnicu u NATO izdao Crnu Goru, predao je, tako i prepustio je NATO. Vrlo je moguće, on bi svašta učinio da zaštiti sebe, da zaštiti svoj interes. I do sada je to pokazivao više puta, izdao je Srbiju više puta, glasao je za Kosovo da uđe u UNESCO, glasao je za Kosovo da priznao je kao Kosovo kao državu. Znači jednostavno srpski korpus u Crnoj Gori ne može više da računa na Mila Đukanovića i na sve one Srbe koji njega podržavaju, a naravno ni mi ovdje u Srbiji ne možemo da računamo na crnogorski element, odnosno na Srbe iz Crne Gore, jer jednostavno takva je situacija kod njih. Znači mi Srbi ovdje u Srbiji naravno moramo da motrimo, da gledamo šta se dešava. Kao matica smo dužni i obavezni, kao najveća zajednica Srba, srpskog naroda, srpskog življa, obavezni smo da posmatramo šta se dešava i u Makedoniji, i u Crnoj Gori, i u Republici Srpskoj, i naravno u svim okolnim državama, državicama, naravno u Srbima, u Hrvatskoj. Mi moramo da posmatramo šta se tamo dešava i da naravno zaštitimo naše Srbe. Što se tiče ostalih vesti, nešto nisu posebno danas aktuelne, ja mislim da sve ispada posle ove priče u Siriji, odnosno o tursko-ruskom problemu, sve jednostavno više nije bitno, manje više nije u žiži interesovanja, narod se jednostavno usredsredio i to je dobro, usredsredio se na ovo što se desilo i naravno budno prati i očekuje vesti. Tako ćemo i mi večeras imati jednog gosta koji će nam se javiti, koja će nam se javiti iz Čikaga, nadamo se iz Čikaga,
o 20 časova, pa ćemo vidjeti kako naši Srbi tamo, tako u Čikagu žive, šta kao zajednica rade i ove, šta, kako se tamo oslikavaju svi ovi problemi koji se dešavaju ovdje na Balkanu, uopšte u Evropi ili jednostavno na Bliskom istoku. Naravno, oni tamo moraju da se paze samo tih ekstremista koji se, što kaže ovaj moj prijatelj, naš slušalac, kaže, kako on kaže ono, bacaju se u nebo. Da, naravno, dragi moji prijatelji, eto, najvažnija vest je ovi odnosi između Rusije i Turske i naravno u svemu tome, svega toga zavisi danas, sutra naša budućnost, zavisi od toga kako ćemo i mi reagovati i kako ćemo da tako nastaviti da živimo. Što se tiče gospodina Vučića, predsjednika vlade, našeg dičnog premijera, naše dike slike, naše lokomotive razvoja, on je u Kini, ne sekirajte se za njega. Prvo je probao kako to izgleda kad se vozi u vozu koji se kreće 300 km na sat. Onda je sedeo u jednom kineskom autobusu zajedno sa Antićem, vozikao se tamo po Kini da vidi kako izgleda jedan kineski autobus. Nemojte da vas začudi ako ovaj svoj znak Mercedes koji je kačio po onim Ikarbusovim autobusima zameni nekim kineskim znakom. Naravno, on je ostavio ovdje jednu ozbiljnu osobu koja brine o Srbiji, a to je Zorana. Zorana vodi državu, ne brinite ništa, ona je danas lično bila kod Kirbija, lično je Kirbi izašao u medije da kaže kako je eto on tu, nemojte da se šikirate. To što su Vučić i Toma odsutni, pa nemojte da vas brine, tu je Zorana, tu je Kirbi, oni se zajednički trude da nama Srbima bude dobro. Da, i ja ne sumnjam uopšte u to. Što se tiče Tome Nikolića, on se lepo, onako fino sad tamo sa Bajdenom družio, malo nas je više obrukao, ali dobro, šta da radimo, takav nam je, kakav nam je. Važno da je on nju poljubio 3 puta i važno je da je on rekao na Twitteru da će Bog da se viđamo češće. Ovo bi Dragica morala da protumači kao prava žena sasvim na pravi način. Ja mislim da je posle onih poljubaca sa Kitarovićkom Toma malo poblesavio i to njegova želja da se sa njom susreće što češće, Boga mi, to bi trebala Dragica da uzme u jednu ozbiljnu razmatranju. Ali na kraju krajeva Dragica se mnogo ne sikira. Ako Toma uspe da iščrčka neku donaciju od Bajdena, recimo $1 milion, tako da bi njen fond narastao sa 7-8 miliona na 9 ili 10, to bi njoj bilo zanimljivo. Tu bi ona već mogla da nađe opravdanje Tominog grljenja i ljubljenja sa Kitarovićkom u Zagrebu. Eto, dragi moji prijatelji, ovo je naš prvi, da kažemo, deo emisije. Ja ću sad otići na jednu pauzu, pa ćemo mi sačekati. Ja zaista, ovdje je sati, koliko ja vidim, 19.44 do 20 časova, gdje ćemo mi pokušati da dočekamo našu gošću iz Čikaga, pa da onda kroz razgovor između mene i te naše gošće vidite kako to tamo Srbi preko i šta rade i kako žive. Čujemo se za 15 minuta. Halo, halo, dobrodošli. Dobro veče, Tamara. Evo, kod nas je dan, kod vas je veče, ali glavno da je dobro. Da, Šole Lazarević ovdje, direktno iz studija iz Beograda. Kako ste? Fantastično, čim smo u vezi sa Beogradom, odmah nam je bolje. Evo, gledamo u jezero, Michigan jezero, inače toliko veliko kao Jadransko more, možda malo i veće. Pa dobro, šta da radimo, mi imamo ovdje samo ovu našu Adu Ciganliju, naravno Dunav i Savu, to ne može da se poredi sa vašim Michiganskim jezerom, ali eto, ovo je naše, srpsko. Kako da ne, to što kaže nama najdraže, a ovako što kaže, Chicago ima reku koja teče uzvodno, promenili su jedno 80, možda 100 godina tok reke, tako da mjesto da se Čikaška reka uliva u Michigan jezero, ona ide
ovaj, i... od jezera, da ne bi zagađivala ovaj vodu, jer se Michigan, voda Michigan jezera koristi za piće. Da. Naravno, ovaj, to je ovaj urađeno veoma mudro, i, ali eto, ja mislim da to je jedna od rekih reka koje, ima, koje imaju u, ovaj, znači, tok u suprotnom smeru, znači nizvodno. A teče ka izvoru u stvari praktično? Teče, teče, ne znam kako teče, ali odvode je. Glavno da ne ide u jezero, to je kao ono najvažnije. Da. Inače ovako, u Čikagu dosta se interesantnih stvari dešavalo ovog meseca. Tamara, ali ja bih te samo zamolio nešto, ako da? Nije problem. Pošto da ja sad ne bih ovde ovaj, pričao sve i svašta, ti se lepo nama predstavi, predstavi nam naravno i televiziju, predstavi nam sve da bi slušalci znali ovaj, praktično ko nam je gost. Pa to je malo nezahvalno govoriti o sebi, ali evo da pričamo o srpskoj televiziji. A ovako, srpska televizija je počela sa radom 2000. godine, znači 1999. godine bili smo u vašem VC-u za vreme ovaj, bombardovanja i mi smo se molili, imali smo jedan meeting, znači u vašem VC-u, molili smo se da prestane bombardovanje i da Gospod spase naše ljude. Tako da tada se pojavilo baš, ovaj, mi smo puštali crne balone u vazduh i tada se pojavila jedna duga oko sunca. Ta duga je bila pravilna kružnica, 360 stepeni oko sunca, a na nebu koje je bilo potpuno, što kaže, vedro bez jednog oblačka. Odjednom to čudo se desilo, mi smo svi bili ushićeni, nas je bilo negde par hiljada, u stvari oko 8000, koliko sam ja izbrojala dok sam snimala sa videokamerom, ali oko bine, pošto nam nisu ovaj, obezbedili ovaj, ozvučenje, nisu nam dozvoli da koristimo ozvučenja, mislim da je bilo negde oko 1000, možda 2000 ljudi koji su se molili u to vreme za prestanak bombardovanja, za spas naše zemlje, naših ljudi, znači 24. aprila 99. godine. I tada se ta pojavila te duga oko sunca, ja sam imala malu kameru, to sam snimila i onda sam poželala u tom momentu da tu dugu vidi ceo svet. Pošto sam pre toga radila malo na radiju, vodila sam par radio programa ovde u Chicagu, želja mi je bila da krenemo sa jednom televizijom koja bi mogla pokaže neku lepšu sliku o našim ljudima, pošto je veoma negativno sve bilo prikazano. Ove, što god se dešavalo vezi sa Srbijom ili sa Srbima i tako veoma negativno ove, predstavljanje naših ljudi i našeg naroda. Da. E sad, ovako interesantno je bilo to da ove, ta ideja, i u stvari 99. godine sam krenula akciju da okupimo par ove, istomišljenika i saradnika i tako. I ove, 2000. godine, baš 1. oktobra, krenuli smo sa emitovanjem programa Srpske televizije i to smo krenuli prvo na kabelskoj televiziji uz pomoć Grka i posebno mesec dana smo se osamostalili. Ovaj, što je bilo veoma interesantno da je naš program uz pomoć gospodina Nikolića, Slobodan Nikolić, Loba, sad je trenutno u Floridi, mi smo uspeli prvo da postavimo naš program prvih par emisija znači na, preko interneta, a kasnije smo čak imali i uživo snimane emisije, znači kad smo puštali, znači kad naš program išao na kabelsku televiziju, ujedno je išao i preko interneta, tako da smo mogli svi da vide ovaj, naš program, a to smo radili znači, pre 15 godina, znači pre nego što je bilo koja druga televizija počela sa emitovanjem programa preko interneta, znači pre CNN, ABC, NBC, naravno RTS i ostali televizija, što je bilo ovako interesantno, a to smo prekinuli zbog tehničkih razloga, a najviše zbog toga što su naši ljudi uvek kad pomisle u Amerika, puno para, pa ajde tužimo nekoga. I tako, pa smo onda morali da povučemo naša emitovanja, ali interesantno je da smo prvi počeli sa prikazivanjem programa preko interneta, a sad eto vidi, mi se ovaj, čujemo takođe preko interneta koristeći razne mogućnosti što sada tehnologija omogućava. Sad je veoma lako, znači, svako dete što kaže može nešto da snimi, da stavi na YouTube, veoma jednostavno tehnologija u to vreme je bilo dosta ovako, što da. Kaže, nije bilo tako jasno.
jednostavno kao što je sada. Da, da, da. Pa evo i mi, naravno muka nas je naterala, s obzirom da srpska opozicija nema mogućnosti, kad kažem srpska opozicija, naravno ne mislim na ovu parlamentarnu, nego mislim na ovu opoziciju i samog naroda, nema mogućnost da dobije ni sekundu jednu, a kamoli neki veći, neku veću minutažu na javnim medijima, na servisima. I naravno, ovo je alternativna mogućnost, odnosno internet, radio je eto ta alternativna mogućnost, kao što i vama tada bila alternativna mogućnost da reemitujete svoj program. I eto, mi se na ovaj način sad borimo, da. Treba se povezivati, zaista. Evo, ja naprimjer da kažem, imamo web stranicu koja je počela sa radom pre par godina, to je srpskatelevizija.com, znači ono www.srpskatelevizija.com. Evo, do sada imamo, evo ja baš ne gledam, 17.883.424 poseta. Što smo ovako dosta ponosni, naši saradnici, znači iz Srbije, iz Evrope, ovdje iz Amerike, zaista su vredni, imamo divnih priloga. Naprimjer, evo sad jedan da istaknem samo jedan, naprimjer, o generalu, general Jovan Mišković, koji je bio jedan od najobrazovanijih srpskih oficira svog vremena, naučni radnik i stvaralac i tako dalje, jedan zaista primer. On je bio sveštenički unuk i tako dalje. Znači, to je jedna ovako interesantna vest, to smo stavili, to ne može da se vidi u medijima mnogo. Naprimjer, eto, naprimjer, Beogradski atlas Jovana Cvića, znači o izložbi Beogradski atlas Jovana Cvića povodom 150 godina od rođenja naučnika i geografa, profesora Jovana Cvića, i to imamo sad. To su ove novije vesti, hoću da isteknem. Što je ovako interesantno, znači mi stavljamo informacije, znači ne samo iz čikaške okoline, a u Čikagu živi dosta naših ljudi. Neki govore oko 200.000, što kaže ono malo aktivnih je negde oko 50.000, koje možemo ovako češće da vidimo. Inače, puno ima aktivnosti, imamo oko 10 crkava, a onda dosta udruženja, imamo Srpsku narodnu odbranu, Srpsku bratsku pomoć i druge organizacije, što kaže, dosta smo ovako aktivni. Imamo i radio program, eto, imamo i tu našu srpsku televiziju. Evo, već 15 godina mi smo upravo proslavili, obeležili smo stvari, proslavili smo našu slavu, krsna slava Svetog Arhanđe Mihajla i godišnjicu srpske televizije prošle subote. I to, eto, baš tad je bilo jedno veliko nevreme, prvi snijeg, prvo nevreme baš na našu slavu, ali kako smo se pomolili i imali smo znači sećanje našeg slavskog kolača, tako je snijeg prestao, sve se razvedrilo i tako, ja kažem, trebali smo ujutru da nosimo kolač u crkvu, da osvetimo, tad verovatno bio ceo dan onako lep i sunčan. Nebesa su čudo, arhangeli takođe, da. Da, pogotovo naš zaštitnik Sveti Arhanđe Mihajlo je, što kaže, otvarao i zatvarao izvore, omerao reke i tako dalje, kako li neće da zaustavi ovo malo snega što je bilo. Stvari, bilo je veoma puno snega, bilo je neko nevreme. Sada, evo, razvedrilo se, lep je dan u Čikagu. Danas slavimo, znači to je Thanksgiving, znači dan, kako mi kažemo u onom prevodu, pošto dosta sjede čurka na taj dan čurke. To je znači kada svi ovdje u Americi, znači sve je zatvoreno, znači radnje su zatvorene, banke, pošte, ništa ne radi danas, upravo zbog ovog velikog praznika, kad eto, treba da se pokaže zahvalnost prema svemu onima i da pokušamo, pomognemo ljudima koji su u nevolji. Baš kad pričam to, ja gledam sad na web stranici da ne zaboravim, na Srpska televizija, da kam gledam o dešavanjima, šta je bilo ovako, naprimjer, samo novembar da pomenem, evo ovako, bilo je Lifeline humanitarne organizacije je organizovala jedno sakupljanje pomoći za Tišovu bolnicu u Beogradu. Onda to je bilo 1. novembra u Čikagu. Zatim imali smo koncert, godišnji koncert Branko Radičević, to je Srpsko pevačko društvo u Čikagu. Oni su 14. novembra imali svoj koncert, godišnji koncert. Njima su došli i prijatelji
iz Kitchenera Ontario da pomognu ovaj uzvedio koncert. Onda, na primjer, 15. novembra mi smo imali takođe, na primjer, evo da pomenem, u crkvi Svetog Vasilija Ostrovskog. Bilo je proslava slave Kolosrpskih sestara i znači, to je bilo znači za zaštitnicu Svetu Jelenu, Srpsku kraljicu i Svetog Varnavu ispovednika i osvećenje hrama, to je bilo ovaj, u Lake Forestu. Onda, evo ovako, na primjer, Tvrdoš manastir je imao svoju prezentaciju, to je bilo 19. novembra, na Red Bull Drive-u, to je Sveto Vaskrsenje Hristovo na Red Bull Drive-u. To isto je bilo ovako zanimljivo, samo trenutak. Ja se izvinjam samo jedan sekund, da, ovaj. Pošto smo mi odlučili da danas uživamo u ne pečenim, nego kuvanim kestenom, mi imamo malo zvuk ovde da se ne prekinemo ovaj. Ovo, ja se izvinjam samo jedan sekund. Da, kuvamo kesten. Kaže, volimo pečene kestenje, ali nemamo pečene kestenje, imamo kuvane. Tako da je to bilo ova lepa prezentacija uz razne, ovaj, uz stranu. Stacije, tako dalje. To je bilo isto zanimljivo. Inače, uvek se nešto dešava, zaista Chicago ima dosta toga da ponudi, ima dosta naših ljudi, pa se onako organizujemo zabavnu muziku, ja se počeli smo to malo 15 godina ovde, malo više da forciramo, znači većinom je narodna muzika, uvek se igra kolo, uvek nešto interesantno što se dešava, ovako od ovih dešavanja koje treba da nastupe, dobro, ima par zabava danas i to, ali nama je bila ovaj, na našoj proslavi bila je grupa, znači spokojna grupa Sloboda. Oni su pri Srpskoj narodnoj odbrani i onda smo imali jednu lepu reviju, to je možda ovako interesantno, to obično ne rade. Mi smo ovaj, odlučili da imamo reviju nošnje, tako da kaže malo o narodnim nošnjama iz raznih krajeva. Znači, tako da sam zamolila ovog Nikolu da iz pokojne grupe Sloboda da predstavi neke narodne nošnje, to je bilo ovako interesantno. Pa onda imaće 28. kada pokojna grupa Sloboda imaće veće pesme, igre i prijateljstva u njihovom domu Srpske narodne odbrane, to će bude zanimljivo. Znači muziku Trezor, to je i zabavna i narodna muzika. I onda bit će prikazivanje filma, filma Hiljadarka, to će biti isto tog dana, 28. A sutra je proslava 61. godišnjice ovaj, Srpsku zadnju časta, Bob Jovanović, to na 114. ulici, tamo ima 114. ljudi i tako. Biće dosta. I tako, znači, recite nam šta se dešava kod vas, šta ima ovako interesantno u Beogradu? Ja želim da vas pohvalim, vi ste vrlo aktivni tamo, koliko ja sad shvatam, kod vas se tamo stalno nešto dešava, vidim da naravno održavate tradiciju, održavate kulturu našu, naravno, situacija oko jezika, verujem da je slična, oko obrazovanja, šta u tom smislu srpska zajednica u Chicagu radi? Pa evo, mi imamo sreće, evo, baš u Chicagu mi imamo ovaj, Sveti Sava akademiju, evo, da. Smo imali taj fundraising, za to vino Tvrdoš, to je bilo baš za sakupljenje sredstava za pomoć. Evo, već 10 godina imamo, prvo smo krenuli sa Grcima, znači Sveti Sava akademija, to je škola, znači prava škola, osmogodišnja škola, znači deca mogu da pohađaju, što je mnogo važno, ovaj, da sačuvamo decu od svih ovih iskušenja i da koliko toliko imamo neku sigurnost da su deca nekako u sigurnim rukama kad roditelji su na poslu i tako, a to je zaista divno što nudi baš pri Svetom Vaskrsenju Hristovom postoji škola, znači Sveti Sava akademija i oni su isto učestvovali na proslavi 15 godina rada Srpske televizije, što je bilo zaista divno. Ti mališani su zaista slatki, pametni i lepo znaju da govore srpski. Bravo. I učeći su i sve, tako da je zaista, što kaže, veliku pohvalu.
Znači, Marko Bojović koji je direktor akademije, on je ovde rođen, on se dosta trudi. Sad imamo i dečicu iz Rusije, znači govore ruski jezik, oni isto pohađaju sa nama, jedino oni uče na njihovom maternom jeziku na ruskom par sati nedeljno. I tako da baš je onako lepo videti, Milina, videti tu dečicu, imamo planove da počnemo sa izgradnjom prostorija koje će biti više odgovarajuće možda i nekom školom u buduće. Tako da je to zaista prelepo. U Zandu u Viskensinu također postoji jedna škola, znači osmogodišnja škola, tako da je to dobro što ipak u ovim krajima ljudi imaju mogućnost. To je privatna škola, evo baš ovde, Sveti Sava akademija, to je privatna škola i onda, što kažu, neki roditelji više vole da kupe neku kuću u boljem kraju, pa onda da idu tamo u public school, znači u ovaj državnu školu. Jasne. Ovo je zaista prelepo, zato što dete uče i naš običaj i uče našoj religiji, onda uče jezik i zaista je prelepo. Milina je videti ih na par koncerta, tako lepo nastupali, tako lepo pevaju i druže se i uče, što kaže, i uče srpski jezik i mnogo, mnogo je važno da se sačuva jezik. Jer meni baš drago da se to baš želi. Mnogo je bitno to za našu dečicu, jer nadam se tako će kaže da opstanemo ovako. Dosta su se naši ljudi asimilirali. Jednostavno kad se ne dolazi na mesta, kad se ne okuplja, nego samo što kažemo ide se po kućama i druži se tako po nekim restoranima, onda neke stvari se zaborave. Naravno, delujete kao zajednica, delujete kao društvo i samim time imate i mogućnosti da zadržite i da gajite vašu kulturu, vaš jezik, vašu istoriju, vaše obrazovanje i sve ono što proističe iz toga. Da, slažem se, da, tako je. Ja gledam kako se druge zajednice dobro drže. Nažalost, dosta naših intelektualaca su se udaljili od naših crkava, a to je nekako, što kaže, ono najredovnije druženje, na primjer, što kaže, da ja vidim da ljudi se ipak pomažu nekako mogu da razmene neka iskustva i tako. Jačati zajednicu je mnogo važno. Na primjer, evo mi sad radimo, ponovo smo pokrenuli se, smo ponovo u malo oživljavanju rada Srpsko-američke privredne komore, to je sledeće na čemu treba da radimo. Tako da ja pozivam sve koji žive u Čikaškoj okolini da se malo aktiviraju i da se povezuju jedni drugima, da pomažu što se posla, ne samo što se tiče uvoza i izvoza iz Srbije i povezivanja na tom nivou, nego između sebe. Ja mislim kad je jaka privreda, onda ima više novaca, ima više sredstava da se pomognu i druge kulturne dešavanja, na primjer, da se podrže neke organizacije, da se eto, pomognu i ostali kojima je ova pomoć potrebna. Ovo je baš upravo dan da se malo porazmisli o svemu. Znači, ljudi nisu toliko, što kaže, spremni da odvoje sredstva za neke humanitarne organizacije, ne shvataju da sve to može ovde pomeći da se odbije od poreza i neće ih ništa koštati ovako i onako, ili će da plate državi ili će da pomognu svoju zajednicu. Nažalost, ta svest još nije na zavidnom nivou. Ima pojedinaca koji pomažu, ali većina ljudi ne razmišlja o tome. Trebalo bi, što kaže, bar o nekoj, eto da ste neki... Držite neki edukativni program sa njima, da im objasnite da je bolje da daju svojoj zajednici kroz humanitarni neki projekat nego da, ali tako to ide kao porez. Tačno, eto vidite, to ste lepo rekli. To bi bilo dobro uraditi. Mislim da, evo sad ste mi dali ideju, pozvaću par ljudi koji rade takse, znači pripremanje poreza, da možda napravimo neki seminar tako u to vreme. Hvala na tome, da pokušat ću da organizujem nešto za naše ljude, čisto da sve to, kaže, naši ljudi se žale, nismo znali. Možete ih obaveštavati ako hoćete, ako nisu zainteresovani da budu informisani, neće ništa pomoći. Znači,
treba da postoji svest da žele da se informišu, a ne da čekaju, eto sad neko će njih da vuče za rukave, dođi vamo i tako dalje. Pa date im mogućnost, da će kroz taj seminar da dožive edukaciju, da dobiju besplatno savete kako bolje da posluju ili kako bolje da vode knjige, a onda uz put ih edukujete vezano za ovaj deo koji vas zanima. Tačno, ja mislim da je to odlična ideja, a i ja mislim da to baš nedostaje, nismo to radili u poslednje vreme. Radili smo, evo, na primjer, što je lepo, imamo nedelju dobročoljublja, dobročoljublje je to besplatni lekarski doktorski pregledi za ljude koji nema osiguranje, da. Jer ima dosta ljudi koji nema osiguranje, jako je sad ovde uvedeno da mora da se ima osiguranje, znači se plaćaju neke kazne pri plaćanju poreza. Eto, oni su, na primjer, merenje pritiska, kolesterola i tako dalje. Znači, oni su sad to uveli malo te preglede da bi edukovali ljude, da bi ih obrazovali, da bi im malo skrenuli pažnju na neke stvari, da koliko toliko zaštite svoje zdravlje, jer najvažnije je preventivna medicina. Tako naši je. Naši ljudi to zaborave i onda kad je kasno, kaže, eto, saveti, ako pijete, pijete umereno, ako pušite, prestanite. Da. Ako što kaže, jedete puno, smanjite malo obroke, masno i tako dalje. Sada dobro, na sve to ih i upućuje i vera, ali tako? Tačno, evo, naprimjer, baš dobro ste to rekli, evo sada, pošto počinje post u petak, znači idemo sa, znači oni kažu u stvari subotu, ali priprema je u petak već, znači počinje post, znači 28. novembra, i onda je dobro što kaže čovjek da, ako može da posti ceo post, ako ne, bar onda prve i zadnje nedelje, i da, ako može preko cele godine, sreda i petak, to najlakše zapamtiti, da manje upotrebu mesa i mlečnih proizvoda. Čitala sam dosta analiza, da je to odlično za, što kaže, za obnavljanje organizma, a također za produženje života, mnogo bitno, pa može. Mi ozbiljni ovde, u stvari, postimo sredu i petak, da. E, lepo, to mi baš drago da čujem. Možda mogu samo da vam dam predlog da uputite vezano za taj post, pošto ste rekli prva i poslednja nedelja posta, ako neko ne može da izdrži ceo post, možda eventualno je bolje ih uputiti da se potrude da izdrže. E sad ima tu jedan... Sigurno. Ja. Ima tu sad jedan problem, naš narod vezano za postove. Osjeća se jako osiromašeno zato što nema recepte vezano za spravljanje postne hrane. Međutim, činjenica je da postoji bezbroj postnih jela fantastičnih, da jednostavno čovjek i ne osjeti da je u postu, jednostavno toliki izbor je moguć. Prave se i postni kolači, postne torte, postne jela. Ne treba, post ne treba pretjerivati. Ja znam ljudi koji jedu, toliko jedu za vreme posta. U stvari, post je malo smirenje i smanjenje, malo odmaranje stomaka i tako dalje. Naravno, ali u svakom smislu najbitnije je da se odmori od mršenja, od mesa i od svega onog ostalog, što naravno kao i od ponašanju. U smislu ponašanja. Nije samo jelo, nego tu ima dosta, to kaže, malo čovjek da razmisli kako se ponaša, da nešto malo popravi, ako može u svom životu da nešto malo ulepša život i dan ljudima oko sebe i tako. To je, kaže, da eto, postanemo bolji ljudi ako možemo, bar tako malo. Je, tako kaže, je. Bar tako malo da popravimo. A slažete se vam, puno ima načina, evo, svuda ima, sad ima internet, svako može da se informiše. A ja samo da kažem, na primjer, za meso, zamena za meso je pirinač i fasolj, ili pirinač i sočivo, ili pirinač i grašak. Znači, ta kombinacija tako je. Odlična, znači, apsolutno neće se ništa niko neće faliti ako prestane da meso. Inače, značaj proteina nije toliko veliki, niko nije umro zbog nedostatka proteina, osim onih koji baš umiru od gladi. Da. Znači, to nije neophodno da se čovjek misli, ja moram šnicu da budem jak i tako dalje. Inače, ima dosta atletičara koji su
vegetarijanci, a su najbrži na svetu. Da, i uopšte ne izgledaju tako jadno mršavo, baš su ono što kaže u punoj snazi. Tako da dosta tu ima stvari koje su urađene zbog marketinga, zbog prodaje mesnih proizvoda i tako, mlečnih proizvoda, jaja i tako to. Tako da je dosta rađena velika manipulacija razmišljenja i ljudi da. Se boje da, ako, da će nešto im se desi. Znači, ne znam da ste čitali onim ljudima koji žive između, eto, naprijed, oni prosek veka njihov je između 110-120 godina, a oni dosta dobar deo gladuju, oni se nalaze, oni kažu da su došli sa Balkana, vratno oni predno 10.000 godina kad su bilo one velike vremenske klimatske promjene, tačno, da. Oni žive, ja mislim, negde u Afganistan, Pakistan, tako nešto tu oko Indije, Pakistan, Afganistan. I onda baš su pričali kako oni dobar deo godine gladuju. To baš tad kad nemaju hrane, znači upravo u vreme našeg posta, ali oni to skroz do negde februara, marta, više meseci čak i gladuju, piju zaslađenu vodu od kajsije, sušenih kajsija, pošto nemaju ništa drugo, jer im se bave najviše ratarstvom i imaju te znači, voće i povrće, time se ih hranjuje. I oni žive, eto vidite, 110-120 godina, prosek, pazite, prosek, a dobar deo gladuju, dobar deo godine gladuju, znači mesecima, da kaže, jedva preživljavaju. I eto vidite koliko dugo žive. Dobro. Tako da, znači, ne treba čovjek da se plaši, ne treba čovjek da se plaši da će se nešto desiti ako, eto, malo izbacite te mesne proizvode za neko vreme i tako. Toksine, gliceride i masnoće i tako dalje, da. Da. Znači, reci nam šta ima ovako novo u Beogradu što se toga tiče, da li naši ljudi vode računa o tome, oni koji su u vašem okruženju i tako? Pa da, evo ja vama da predstavim nas, mi smo praktično jedan mlad internet radio, ja nisam naravno mlad, ali je radio mlad, i naravno ovo je meni treća godina kako radim na internet radio. Znači, pre ovog radija sam radio na nekim radijima, a sad evo radim i na ovom radiju, ovo je mlad radio, mi smo osnovali se pre mjesec dana otprilike i naravno još uvijek se borimo da uspostavimo sve ovo kako treba i tehnički i tako dalje, a u principu smo patriotski radio, znači slobodan radio koji jednostavno, zato se zovemo Reciklaža, koji se bori da u celoj ovoj manipulaciji, mantri i lažima i svega onoga što nam prestiže na medijima, pokušavamo da to razotkrijemo, razobličimo i da u suštinu izvadimo istinu iz svega toga. I naravno da kroz ovaj naš medij i radio šaljemo ljudima tačne informacije, odnosno pozivamo ih da učestvuju u našem programu i onda zajednički raspravljamo o događaju i sagledavamo događaj iz više uglova i onda dolazimo do nekog zaključka, odnosno do neke istine. Jer ovdje u Srbiji je trenutno najbitnija stvar čuti istinu. Mogu da vam kažem iskreno da se nalazimo u jednoj medijskoj blokadi i što se tiče štampanih medija i što se tiče televizija i što se tiče svega, jedino su internet, medija i portali, slobodni oglašivači, i tu možete stvarno saznati i dobiti neke informacije koje nalikuju istini. Pa nije to ništa neobično, to je manipulacija medijima svuda u svetu, znači svaka država radi svoje, što kaže, tako da to ništa nije neobično. Ranije su postojali guslari, što kaže, i tako su se prenosile neke reči i informacije. Sada i koristili su se i dobošari za tako te informacije koje su bile bitnije. Ali zašto to kažem? Zato što ništa to nije neobično da se kontroliše medije. Zna i marketing i sve što se radi, na primjer, znači rade preko medija. Da. Znači, medije su uvijek postojale i pre nego što su izumili i radio i televiziju i tako dalje. Znači, medije, znači razglasivači, informacija. I da. To se uvijek kontrolisalo, onaj ko što kaže, čim rukama je vlast i novac, sredstva, znači oni su to i kontrolisali. Znači, da li su velike korporacije ili su to državne vlasti i tako dalje, to je
ništa nije neobično. Da, pravo ste, ali sad ovdje imamo jednu problematiku u Srbiji. Nas naravno ovdje ne manipuliše samo vlast. Nas ovdje manipuliše naravno i strani faktor, kao tako kroz jednu meku okupaciju Srbije, a naravno manipuliše nas i krupan kapital, odnosno vlasnici krupnog kapitala koji jednostavno imaju novac, kupe medije i onda na tim medijima odašilju ono što je u njihovom interesu. To je u ovom delu gdje vi spominjete taj praktično marketing kao vrstu manipulacije. Što se tiče političkih manipulacija, ovdje naravno vlast u službi, da kažemo, okupatora ima taj svoj pristup određenim medijima, a naravno i sam okupator, upravo čovjek koji je nekada bio visoki oficir CIA, ovdje je postao vlasnik javnih servisa, postao vlasnik javnih frekvencija. Jednostavno, znači, sve na našim medijima što se prikazuje je praktično manipulacija, odnosno ništa nije na korist srpskih interesa, ništa nije na korist razvoju srpskog društva, ništa nije na korist ovom našem otačestvu, već sasvim suprotno. Plasiraju nam se praktično priče i programi i projekti koji su apsolutno na štetu srpskog naroda. Ja sam, na primjer, ovako, šta se ovdje radi? Predstavnici, znači mase, znači ljudi koji birate, znači da li su to parlamentarci ili su tako dalje, znači na te ljude koji su izabrani, na te ljude treba da se utiče. Naprimjer, da li su to u skupštini, znači ko predstavlja koju partiju, znači onda ljudi koji su učlanjeni u raznim partijima, oni trebaju na svog predstavnika da apeluju, da vodi računa šta radi i koje zakone izglašavaju. Jer ako naš čovjek, na primjer odavde, dođe na primjer u Srbiju, hoće da investira i ne dobije iste uslove kao neki stranac iz nekih okolnih zemalja ili ne znam odakle, to znači nije nešto u redu. Znači, tako je. Zakon mora da se, menja, a mora zakon da se poštuje. Nažalost, kod nas postoji ono, ma ko šiša, znači, okrenem, čekaju svi u red, a on neće, nego ide preko reda. Pa gurne žvaku nekome da stane prvi, pa okrene se ovamo ili, ne znam, za čoška i tako dalje. Znači, u principu, mi smo navikli da poštujemo red i disciplinu. I uvek pokušavamo liniju manjeg otpora. Zašto, ja kažem ovako, ako mi počnemo da dajemo primjer od sebe, sad je vreme posta, znači sutra počinje post, znači krenemo od sebe, znači da malo budemo ljubazni jedni prema drugima. Znači tako prvo širimo malo ljubav, znači ljubazni malo prema svima, neka lepa reč, izbacimo te psovke i ružne reči i vređanje i galamu i onda se normalno sa više poštovanja i ljubavi ponašamo jedno prema drugima, onda će već malo po malo da se situacija poboljšava. Naravno, kaže, vraćanje, nije, da. Uh-huh. Vraćanje veri. Ovo sve što ste vi ispričali, u stvari vraćanje veri. Da se narod vrati veri, da se vrati Bogu živome i da u skladu sa svojom verom i u skladu sa tim što je propisano kako treba jedan pravoslavni Srbin da se ponaša časno, pošteno i prema drugima, naravno da ljubi bližnjih svoga i tako dalje. To ste apsolutno pravo. Ali ovdje se radi ipak o zamršateljstvu, ovdje se radi o prisustvu nekih drugih medija, nekih drugih ljudi. Da, to sve je jasno, ali to smo mi sami dozvolili. Ja ne kažem da se sve ovo što se desilo mimo nas. To se sve desilo pored nas ili zajedno sa nama, kako god hoćete. Da, ja sam svestan te vrste odgovornosti. Ali naravno, jednog momenta mora da se krene u borbu protiv toga. Eto, kako se kaže, mi smo krenuli ovdje u borbu protiv toga 2000. godine. Kako smo krenuli? Pošto je svuda, nama su tukli decu po obdaništu, samo zato što su Srbi. Da. Naši advokati su gubili posao samo zato, nisu išli na demonstracije, nego što su simpatisali, pazite ovo, simpatisali sa demonstrantima. Znači nisu uopšte išli na demonstracije, posmatrali su iz daljine, nisu smeli ni da se pojave, gubili su posao, znači advokati. Da. A decu, da ne kažem, pa, znači onda je bilo, vidite ovako, mi smo krenuli, znači da pokažemo neku
lepšu sliku o Srbiji i o ljudima. Znači, srpska televizija imala za cilj da koliko toliko pokaže da su ti ljudi koji dolaze te džungle, kako prikazuje samo, ne znam, najružnije stvari, ne mogu sada, neću da kvarim raspoloženje, da su sve govorili o nama i šta i dalje govore, ovaj, da se to, eto, malo koliko toliko ublaži. E sad, šta su naši ljudi radili? Mesto da izađu na ulice i da plaču, da ih svi vide kako plaču i kako kukaju kad su nas bombardovali, oni su se krili po kućama, po čoškovima i gledali CNN i njima pravili pare. Znate, obećavali tiraž CNN-u, na primjer, nemam ništa protiv nikoga, ali iskreno kažem, mislim, takve stvari šta su prikazivali, to je bilo strašno. Da. I ovaj, onda, na primjer, mesto da ja kažem, izađite na ulice, znači pokažite, nosite transparente, uradite nešto. Naši ljudi nisu ovaj, na tom nivou organizacije, znači totalno su neorganizovani, totalno nemaju viziju, ne znaju šta hoće, samo znaju šta neće, većina stvari što god im ponudite, to im se neće, ili im je dosadno, ili ovako, ili onako, ili mnogo teško, ili ne znam šta, nađu hiljadu razloga. Mi smo nudili programe, na primjer jednostavne programe, $1 mesečno, za, na primjer, da ne izgubimo srpsku katedru, na primjer, na univerzitetu, srpski jezik. Da. Na kraju je sveštenik rekao, kaže, ovaj, meni, kaže, Tamara, ovaj, da ti vratim one pare, niko nije dao. Kaže, nemojte, molim, da im vratite kakve pare. Mislim, toliko je, a to je bilo objavljeno, znači, oni se brinu da li će neko da uzme njegov $1, ili $12 godišnje, ili $20, ili $50, ili tako neke sitne cifre, što kažem, sitne cifre u odnosu koliko para pravi. A naši ljudi, kad su došli ovde posle rata, oni su davali 30%, znači evo, znam primere, davali su 30% od godišnjeg prihoda. Znači, što kaže, nisu imali pare da kupe kola, nisu imali pare da kupe televizor, ali su davali 30% od svoje godišnje plate za organizacije i za crkve. I sve ovo što imamo sad, ove sve lepe, prelepe crkve, 10 crkava ovde u Čikačkoj okolini, to su sve sagradili prethodne generacije. Da, 10 godina, 100 godina, ali oni su to gradili. A sada samo čekaju, što kaže ono, na gotovo. I onda dođe i kaže, ja sam tako organizovao nešto u Los Angelesu, baš organizovao sam, zvala se Naša kuća. Znači, organizovao sam jedan, kao, htjela sam da imamo jedan centar, pošto nažalost u Los Angelesu tada, kad sam ja bila pre 18-20 godina, ovaj, nismo imali ni konzulat, nismo imali ni nikako predstavništvo, naravno ne ambasadu i tako dalje, onda, a pošto ništa nije postalo, htela sam eto da bude neki okupni centar da ljudi mogu da razmene informacije i tako dalje. Znate, došla jedna žena i videla je televizor koji smo mi doneli, koji nije bio najveći, i ona rekla, zvali smo ih da dođemo zajedno da gledamo neke programe, tako, filmove i tako, i da se družimo malo razmeno i iskustvo tako, ona je došla i rekla, ja, kaže to, kaže, ja imam veći kod kuće. Ja kažem, pa super, donesite taj veći, da imamo i mi da gledamo zajedno kad imate veći. Mislim, takav način razmišljanja, znate. Mislim, ovaj, u principu, ne treba da dođe neko nešto da uzme, nego treba da ponese nešto sa sobom, da to što imamo poboljšamo, da uveličamo, da bude, što kaže, eto, na nekom eto, lepšem nivou. Kad bi svi pomalo, nema veze gde se nalazimo, u kom smo gradu, u Beogradu, ili u Nemačkoj, ili u Americi, ili u Australiji, nema veze gde se nalazimo. Gde god da idemo, da ponesemo nešto sa sobom, znači donesemo nešto, nema veze, ako nemamo ništa da ponesemo, bar jedna lepa reč, osmeh, bar želja da se pomogu. Podrška neka, da se pita, ali treba pomoć, ili mogu ja da pomognem, ili može nešto, ali nema veze gde god, da li je to crkva, da li je organizacija, da se ponudi nešto, hoćete ja da vam ovo zaheftam, hoćete ja ovo da isprintam, hoćete ja bilo šta ponudite, bilo šta očistiti ili nešto, nemam pojma. Što kažemo, kućno vaspitanje je kad izlaziš negde, došli si negde, izlaziš, ostavi bolje nego što si našao. Znači, i najjednostavniji savjet našoj dečici, da li ide u WC ili ide bilo gde da izađe negde, ostavi lepše nego što si našao. Znači, zašto ostaviš nered za sobom ako ovaj, možeš, što kaže, da nešto ulepšaš, da nešto doprineseš. E, to je ono malo što treba, što kaže, našu dečicu da učimo, da, eto, jedno poštovanje i da nekako, eto, da pokušamo nekako da nešto ulepšamo, da unapredimo nešto. Ja se slažem da
rad na medijima je dosta naporan, mnogo zahteva. Naši ljudi su, evo ja pomenem kolegu, više nije sa nama, Srpska televizija Toronto, Blagoje Ristić, jedan vredan, vredni čovek, mnogo je mnogo radio i zaista je svuda bio prisutan. Ja ga uvek pominjem i sad je na web stranici njegova slika i drugih saradnika koji su pomagali Srpske televizije, mi to pokušamo da ispoštujemo. Naprimer, Blagoje i ja smo krenuli pre jedno, kažem, 10 godina da idemo po raznim sastancima, skupovima koji su organizovao za dijasporu i ministarstva i tako dalje, i tražili smo da nekako objedinimo, naprimer, sve naše medije, radio, televizije na jedno mesto. Mi smo uspeli, uspeli smo to da dobijemo prostor zahvaljujući njegovom veoma napornom radu. Ja sam ga podržavala svem što sam mogla i dobili smo prve mreža, naprimer dijaspore i tako dalje, neke na RTS-u, neke programe i tako. I onda su se setili da to može, znači da ne treba da bude povezivanje tih medija, nego, a cilj je bio da se pomognu te medije koje već postoje. Znači, naprimer ovako da kažem, zašto je bitno da se pomognu medijima? Evo, naprimer, program Srpske televizije u nekim emisijama imamo dvojezično, znači imamo i na engleskom, naravno imamo i na srpskom. Zašto na engleskom? Zato što dosta naših ovih ljudi ovde koji žive su građana u Chicago i ta okolini, oni nemaju neko interesovanje posebno da možda traže na internetu šta Srbi rade, gde se nalaze i kako govore i tako dalje. Oni će možda okrenu na televiziji kad menjuju kanala i zastaće, kaže, ja vidi ovo, ko su ovi, onda razumeće par reči, može da zastane, naučit će nešto o kulturi, kaže, pa vidi, ovi izgledaju normalno, izgledaju kao normalni ljudi, kao nisu te ubice, sileđe, ne znam šta sve, teroristi, šta su govorili ranije. I sada, na primer, to je cilj. Sada, kada smo govorili, znači, trebala je država, to, da organizuje nešto, da se ti mediji koji postoje, znači, televizija, radio, novine i tako dalje, tako dalje, da se to malo pomognu, ako ne može financijski, onda da se pomognu na nekom tehničkom nivou, da to bude ipak, što kažemo, prezentativno. Jer vidim, na primjer, da Francuska i druge države na tome su dosta poradile, tako da njihova prezentacija je mnogo jača. Takođe, oni su mnogo jači što se tiče njihovih komora, znači privredne komore i tako dalje. Znači, mi tu nismo ni počeli, mislimo, što kaže, nemamo uopšte neki plan ni viziju, nešto dugoročno. Jer da bi se ojačala prezentacija, nije to samo dođe predsjednik ili premijer ili ne znam ko, šeta se po svetu, 2 dana ovamo, 2 dana onamo, 3 dana onamo. Mislim, treba se stvori baza svim tim zemljama. A baza se stvara tako što se, kogod radi, naprimer, većina ljudi radi na nekom humanitarnom, dobrotvornom nivou, znači retko ko može da se samo finansira, obično medije nisu toliko finansijski jake da bi se samo održavale, osim nekih koji su baš ono konvencionalne, koje nema, što kaže čovjek, ništa ni da pogleda, ni da nauči, ali obično ove televizije posluju i radija većinom iz sopstvenih izvora, samo finansirane su. Znači, tako nešto bi trebalo da se, eto, moguće nekako da se neki, da se povezuje malo na nekom drugačijem nivou, da se to pomogne, da se podrži, da se možda daju neki prilozi, neke emisije već gotove, da mogu da se emituju na raznim programima na oba jezika. Zato što toliko ljudi, eto, radilo u tim medijima po zemlji, veoma obrazovanih, veoma stručnih, da su, na primjer, njihove, eto, te emisije i sve što su oni postigli, moglo mnogo više da ima efekta da su neke stvari bile prevođene na razne jezike i da se to plasirao preko naših medija u raznim zemljama. Znači, takve neke vizije, naprimer, mi treba da imamo plan gde mi vidimo Srbiju sledećih 50 godina. Ajde, ne idemo 100 godina, nek bude 50 godina. Pa da kažemo 30, 20, 10 za godinu dana. Šta želimo da unapredimo? Znači, nek bude to svaki mesec da nešto odradimo, kaže, ali da znamo da idemo ka nekom cilju. Znači, cilj je, znači, uvek se pomera, naravno, kad dostignemo neki nivo, mi naravno napravimo nove ciljeve, nove planove, imamo novu viziju, nešto, što kaže, malo jače. Broj jedan, ja mislim da je trenutno
sada što bi trebali da baš se maksimalno potrudimo, ne mi lično, ali da podržimo ljude koji mogu to da pomognu, to je natalitet. Znači treba omogućiti ljudima, mladim ljudima koji razmišljaju o zasnivanju porodice da to učine, da im se nekako je to koliko toliko moguće neka sredstva u slučaju da imaju troje ili više dece, radi opstanka nacije, opstanka države, jer ovako gledam, na primjer, evo ja kad vidim ovde, znači razne nacije, vidim troje, četvoro, znači oni imaju obnovu, znači nastavak vrste, znači troje, četvoro, petoro dece. U našim crkvama imamo porodice koje imaju troje, četvoro dece, ali to je, no, nema toliko velikog broja. Ovde, što kaže, mi je drago da vidim dečicu, da imamo ih pri školama i tako dalje, ali eto, Srbija kao država bi morala mnogo više da se pozabavi time, jer kako vidim, za 50 godina možda neko drugi koji je trenutno u Srbiji može da uzme prevlast. Da ne idemo sad u detalje oko toga koje nacije, koje da, narodi. Znamo mi tu problematiku odlično. Ja mogu sada vam podnesem referat koji je jako težak i jako crni, jako poguban. Srbija svake godine izgubi jedan grad od 40.000 stanovnika zato što više Srba umre godišnje nego što se rodi. Srbija svake godine izgubi jedan grad od 20.000 stanovnika zbog raznih nesposobnosti ovog društva, jer jednostavno ovim društvom vladaju ljudi koji ne umeju da stvore novu vrednost, ne umeju da povedu narod da ga organizuju i naravno ne umeju da razmišljaju o opstanku ovog naroda, odnosno o boljitku ovog naroda. Zato gubimo jedan manji gradić od 15.000 stanovnika godišnje. To su ljudi koji poginu, nastradaju zbog neadekvatnog saobraćaja, zbog neadekvatne zaštite na radu, zbog neadekvatnog lečenja i naravno tu pridodajem i ovaj deo ljudi koji svake godine umire od karcinoma zbog NATO bombardovanja. Znači kad saberemo ove dve cifre, već smo došli negde na 55-60 hiljada ljudi. Kad na to dodamo da iz Srbije svake godine ode 40 hiljada mladih, obrazovanih ljudi zato što ovde ne vide uopšte svoju egzistenciju i svoju budućnost, a naravno to su mladi ljudi koji treba da se reprodukuju, odnosno trebaju da rađaju nove mlade Srbe, onda dobijamo da je ta neka cifra oko 100 hiljada ljudi u pitanju na godišnjem nivou. Vi ste sada spomenuli za narednih 50 godina. Za narednih 50 godina to je 5 miliona ljudi. To je tragedija ovog naroda i ove države. Da, halo? Da, drago mi da ste to lepo rekli, baš vidim da poznajete tematiku odlično. Nažalost, da, koliko imamo, koji je natalitet? Jedan? Da li jedan? Ovde jedan? Mi, evo sad ću vam reći, ovde u toku jedne godine u Srbiji se izvrši preko 300.000 abortusa. I mi smo ovde pokretali akcije i na internetu i na raznim portalima stop abortusu. Borili smo se protiv toga i borimo se i dan danas. I evo sad ja dok ovo pričam, naravno, borim se protiv toga. Ali naravno, pritom ja moram da se borim i da obezbedim uslove pod kojima će se ti mladi ljudi koji budu pravili brakove, sklapali brakove i imali tu svoju decu, pod kakvim će uslovima da ih odgajaju i da ih rađaju. Naravno, prvenstveni problem ovde, ne samo taj socioekonomski problem, je i problem slobode ljudi. Mi smo jedna porobljena, morate ovo da shvatite vi preko, mi smo porobljena, jedan porobljeni narod. A naravno, u jednom kavezu, pa makar on bio i zlatan, ni jedna životinja, a ni jedan, naročito ne jedan intelektualno kvalitetan čovek, nema nameru da rađa, nema nameru da se razmnožava, jer jednostavno neće da u ropstvu mu odrastaju buduća pokoljenja. Znači ovde stvari moraju vrlo brzo da se reše. To je greška, zato što, evo vidite ovde koliko ljudi su uživali u ropstvu i naši ljudi su uživali 500 godina pod, što kaže, ropstvom. Tako da imamo, kako smo opstali? Opstali smo zahvaljujući samo rađanju
samo zato što su majke naše rađale dečicu. Dakle, da nije bilo toga, ne bi ni opstali, ali zašto kažem to? Ja moram isto onda ja da vas vratim na taj period Srbije, kada se Srbija, kada je Srbija imala perspektivu u svom razvoju, živelo se socioekonomsko siromašno, ja to priznajem. I zato i kažem da ovde sad nije u Srbiji bitan, najbitniji taj faktor. Da nije najbitnije to da li je neko siromašan ili nema svoj stan ili svoju kuću, pa je to razlog zašto neće da se ženi. Ali vi morate shvatiti da u Srbiji situacija sledeća. Da ovde ljudi jednostavno unazad tri generacije žive zajedno. Samo zato, zahvaljujući što ona najstarija generacija ima penziju, ovi mlađi uspevaju da prežive, jer nigde nema posla. Nezaposlenost u Srbiji je katastrofalno visoka. To da, to znam, to razumem, ali naši mladi nisu ni naučili da rade. Idem dalje, ja moram da branim moj narod, branim moj narod, isto tako. I moje mlade, zato što ja znam tačno odakle proističe problem. Riba uvek smrdi od glave, nije to samo jedna fraza i uzrečica, to je jednostavno tako. Vi morate da shvatite da se protiv Srba, ovde u Srbiji, vodi jedna kampanja, jedan nemilosrdan rat. Znate, ovo više na televiziji ne možete zvati manipulacijom zarad nekih interesa. Ovo što se sad dešava na našim medijima je bukvalno jedan rat protiv srpskog naroda. Znači, ovo je samo produžetak onog rata od NATO bombardovanja pa nadalje. Znači, protiv nas se ovde vodi jedna perfidna, da kažemo, neprekidan, perfidan pritisak koji jednostavno ostavlja ovakve posledice kakve mi ovde u Srbiji imamo. A sad ovako da kažem, bez obzira na situaciju, vladika Nikolaj Velimirović je bio u zatvoru, svi oko njega su umirali, a on imao viziju. Znači, da pomenemo, evo, samo Milutinovića, on je bio u zatvoru i napravio, što kaže, radio je na zagrevanju, promena temperatura, klimatskim promenama i tako dalje, znači radio na velikim svojim tezama, bio je zatvor čovjek. Znači, bez obzira na okruženje, čovjek mora da ima nadu, ako veruje u Boga, ako ima viziju. Znači, prvo se opet vraćamo do one priče da je jedino rešenje vraćanje veri. Da, ali onda treba, što kaže čovjek, zaista da ne očekuje da se nešto menja preko noći. Znači, treba da bude da postane malo bolji čovek ako može, da malo više da ne očekuje da uvek nešto mora neko njemu da obezbedi, da, što kaže, radi na sebi i da bude vredan. Jer što kaže, nije, ja znam naši ljudi, naši seljaci, naši, što kaže, vredni ljudi, i te kako su mnogo više proizvodili nego sada. Zašto? Sad više nemaju motivaciju. Ma ne reći se o tome, evo sad ću ja da vam objasnim. Postoji taj ugovor o neograničenom uvozu iz Evropske unije. Naš proizvođač ovde nije uopšte zaštićen. Znači ovde pa ne može, znači nemojte, ja moram branim moj narod. Jednostavno, ako nikoga ne napada. Ne, razumem vas ja. Razumem vas ja. Nemojte od toga da ga branite, nikoga ne napada. Ne. Nisam hteo, nisam mislio da ga ja branim u smislu da ga vi napadate, nego vi i ja raspravljamo o stvari, o onome šta se dešava ovde u Srbiji. Naravno, postoje razni pritisci, upravo to, potpisivanje tog sporazuma o takvoj vrsti uvoza je u stvari degradiralo i bacilo na kolana sve srpske proizvođače. Pa, na primer, ako ste vi rešili da se bavite uzgojom prasića i svinja, uvoz će omogućiti lobiju koji se bavi uvozom mesa da uveze mnogo jeftinije meso sa ovih tankera i velikih ogromnih brodova koji plove svetom i praktično da vam zatvore proizvodnju u tom pravcu. Ako ste se opredelili da sad ne pričam, ide redom tako sve. Znači, jednostavno, srpskom narodu nije dozvoljeno ništa. Mi smo imali jednu divnu priliku sad pre dve godine kada je praktično Evropa uvela sankcije Rusiji i kada smo imali priliku da od Rusije dobijemo podsticaje za razvoj poljoprivrede i naravno da smo odradili taj jedan ciklus, mogli smo da zaradimo dovoljno para da napravimo jednu novu praktično prehrambenu industriju, jedan niži nivo
prerađivačke proizvodnje i da praktično evo već drugu godinu uđemo u saradnju sa Rusima po tom pitanju i podignemo stepen svog razvoja u poljoprivredi. Međutim, naravno, naša vlada to nije omogućila, nije dozvolila zbog pritiska iz Evropske unije da mi jedan takav projekat sa Rusima ne smemo da uradimo. Da, to nam je jasno, to smo se videli. To ne komentarišemo, zato što nema šta se komentariš o tome. Nažalost, ja sam čula da su naši ljudi, kad su slali jabuke za Rusiju, stavljali malo cigli, pa bi stavili par cigli tamo da bude teže. Tako da i to što su imali mogućnost, nisu baš ispoštovali kako treba. Ne znaju da cene, kad im neko ponudi saradnju, ima uvek prevaranata svuda. Dobro, pa i najboljim situacijama, što kaže, eto tako. Znači, moramo da krenemo od takvog jednog ponašanja, mislim da tako nešto ne sme da se dozvoli, da postoje kontrole, naravno, da se tako ne osramotimo, jer to je strašno. Da neko naruči vama jabuke, vi njemu, znate, podvaljujete, pa to nema nigde. Znači, ali dobro, ali verujte vi meni, Aleksandar Vučić je praktično, vlada Aleksandra Vučića, je praktično smanjila promet sa Rusijom u odnosu i na ono pre sankcija za 40% i nešto. Znači, šta ja hoću da vam kažem? To verujem. To je manipulacija, znači neki je. Cilje treba da se tako postigne. Znači, brži ulazak u Evropsku zajednicu, sve mi je jasno. Pitanje je da li uopšte ta Evropska zajednica ima smisla u ovo vreme. To je sad jedna druga tema. Šta će srpski proizvođač da postigne i kako će da nestane srpska privreda i šta će da bude dobro to za nas? Mislim, to je sve pitanje, treba, što kaže čovjek, da vidi na kom smo mi na ovo trenutno, naravno. Mogu da vam kažem i da ta cigla u ruskim jabukama može u stvari da bude manipulacija ove vlade. Ja ne znam. To je sramota da je tako nešto urađeno. Zašto ovako gledam, šta meni je najvažnije? Meni je najvažnije, na primjer, da gledam kako mi da motivišemo naše proizvođače, šta mi imamo trenutno da ponudimo. Imamo poljoprivredu koja bi mogla mnogo, mnogo, mnogo da bude na mnogo zavidnijem nivou, zbog mogućnosti, zbog zemlje. Znači, imamo mogućnosti, ali nažalost tu nismo na nekom jakom nivou. Trebalo da se skoncentrišemo na zdravu hranu, znači nikako zaprašivanje, pesticidi i tako dalje, tako dalje. Naravno. Da se očuva neki vazdušni prostor, da nas ne bi neko zaprašivao, ne znam šta, zagađivao nas iz ne znam odakle. A to nam radi. Znači da osiguramo, eto, zašto kažem zdrava hrana? Zato što uvek će biti tržišta za zdravu hranu, pošto eto, sve više zagađenosti, moramo da što kaže, sačuvamo naše seme i da možemo da proizvodimo zdravu hranu, možda ćemo više da naplatimo i mi ćemo zdravije da živimo i sve će biti mnogo bolje. To što će se poljoprivredi. Da, ali ako ulazite, samo moment. Znači, nijedna država se nije maksimalno razvila bazirajući se samo na poljoprivredi. Ali je razvijena poljoprivreda baza, jedan izvanredan temelj, tako je, za dalji razvoj društva. Međutim, potpisivanjem raznoraznih zakona, vi ste sada doveli naših proizvođača u problem da li on ima pravo da zadrži autohtono seme, određene voćke, biljke, proizvoda. Nema pravo. On više nema pravo na sopstvenoj zemlji da zasadi autohtonu biljku, seme. Da li je u pitanju bundeva, krastavac, paradajz ili bilo šta. Halo? Da, slušam. Sad ja ne znam za taj zakon. A ja znam, zato vam i pričam. Ne možete više da zadržite ni svoju vrstu ovce. Znate? Jer ona nije ovca koja najbolje uspeva u sjenici, koja daje jedan određeni deo mleka, vrstu vune i tako dalje. Ona jednostavno više ne postoji nigde u papirima kao vrsta autohtona koja treba da se sačuva. On može da se bavi ovčarstvom, ali zato mora da uveze ovce koje jednostavno su priznate od strane Evropske unije. Pa zašto to nije urađeno? Ko je trebao da tome vodi računa? Gde su ljudi? Pa upravo na lokalnim nivoima. To treba da se radi na lokalnom nivou. Da bi se zaštitila neka vrsta, znači ljudi koji su to kraja kaže zaštićujem svoj... Ali kako vi ne vidite perfidnost te politike?
Znači vi jednostavno kad hoćete neko područje da ugrozite, da ga projalovite, da ne kažem iskreno, vi onda uvedete neke zakone koje 10 godina pre toga počnete vi da primenjujete pre sviju, jer vi ste ih jednostavno stvorili. I onda dovedete jednu teritoriju, jedan prostor, jednu državu u mat poziciju da ona mora da prihvati tonu i 389.000 stranica raznih zakona, pravila, ponašanja, primjena i tako dalje. Ja sam rekao tonu i onda doda onih 1.300.000 stranica. To znači sigurno jedno 10 tona papira. Nažalost, to se svuda dešava i ovdje isto administracija, tako da se mnogi zakoni izgube, izgube ljudi, ne znaju zašto glasaju, dižu se ruke u skupštinama i tako dalje, nemaju pojma šta rade. Međutim, tonama i tonama papira administracije, što kaže, ubačenih, nikad se ne zna šta sve prolazi. Tako. To treba bude kontrola, naravno stvari treba malo se pojednostave ako je moguće, tako. Ali uvijek, što kaže, to se uvijek komplikuje da bi se neke stvari, što kaže, onako malo sakrile, malo oblažile, malo zataškale i tako dalje. A šta je sa životom čovjeka u zajednici sa prirodom u tom slučaju? Ako je sve regulisano administrativno negdje iz nekog solitera sa 17. sprata. Šta se dešava sa seljakom koji živi iznad 2000 metara i on zna jednostavno da ona ovca koju mu predlaže da čuva, da ona ne može te uslove da preživi. Ili da jednostavno vrsta šljive na 750 metara u Bajnoj Bašti sasvim drugačije rađa, a sasvim drugačije rađa ako je zasađeno u Ivanjici. Da li me razumete o čemu priču? Ne, ja sve razumem, ali što kaže, ja sve to razumem. Znači, u principu neka pravila i ponašanje, nešto što je nametnuto, a ne odgovara nije adekvatno toj situaciji, naravno da ne može ni da prođe. Zato što, kaže, treba da bude usaglašavanje svega toga, znači da se to reguliše, da se to malo ispravi. Ali ja što kažem, da vidimo šta osim poljoprivrede Srbija može šta može da ponudi? Srbija može da bude izuzetno zanimljiva turistička zemlja s obzirom na sve prirodne kvalitete i lokalitete koje ima i koje posjeduje. Srbija ima ogromna izvorišta pijaće vode. Da. Srbija je bogata... Još u rukama Srba? Pa još nešto ima, ali su uveliko to prodaje i rasprodaje, naravno skriveno na mala vrata. Postoje, jel tako, mogućnosti određenih resursa u smislu energetike. Imamo jako, na primjer, reka Drina, Dunav i tako dalje, znači što se tiče hidroelektrana, što se tiče termoelektrana, s obzirom da imamo dosta uglja, s obzirom da se sad u Evropi doneo zakon da se, ne znam, do 2000 i neke godine praktično mora da prestane sa proizvodnjom struje na bazi korišćenja uglja. Ali ajde kažemo, prelazimo na neke nove modalitete, prave se neke mini hidroelektrane koje se postavljaju na raznim vodotokovima, s obzirom da Srbija obiluje, stvarno bogati smo što se tiče vodotokova. Postoje neki vetroparkovi koji se planiraju da se prave i tako, to su neki modeli koji... To je sve dobro, znači energija i priroda su tu, a šta je dalje? Šta smo mi od ovih silnih mozgova što imamo, evo sad imamo... ja mislim da počinje u decembru mesecu bit će sajam nauke. Da. Naši divni, pametni, mladi ljudi koji odlaze svuda po svetu, koji otvaraju sve te, pomažu svim tim velikim kompanijima na njihovim, što kaže, gomilanju njihovog profita. Šta mi radimo po tom pitanju? Znači, naši izumitelji, gdje su naše fabrike, gdje su naše tvornice, ne znam šta imamo od industrije, šta mi možemo ovako da ponudimo osim prirodnih lepota, znači prirode ja ću vam reći šta je predsjednik Republike Tomislav Nikolić prilikom čestitanja mladim matematičarima koji su osvojili po ko zna koji put prvo mjesto u svetu u matematici, šta im je poručio dok su bili kod njega gosti. Poručuju mi, eto, sad ste spremni, vi već sutra možete da idete u svet. Bravo. Ja se nadam da se on šalio. Pa nije se šalio, on je stvarno tako mislio.
Vi verovatno ne znam da li pratite politiku u Srbiji, dešavanje u Srbiji. Ne, malo slabije. Politiku ne mnogo. Zato a zamislite kad je jedan predsednik Srbije, Tomislav Nikolić, kineskom premijeru rekao, znate, ovaj, on je sanjao kako dođoše žuti ljudi pa popiše svu vodu sa Morave. Možete da verujete da to jedan predsednik države kaže? Da, da, interesantno. A da li možete da verujete da evo preključe je bio u Hrvatskoj, ovaj, naravno Kolinda Grabar-Kitarović, hrvatska predsednica, mu je dozvolila da je dva puta poljubi, a naravno on je nasrnuo da je poljubi treći put. I poljubio je treći put i onda je rekao, eto, ja ljubim srpski tri puta i tako dalje. A onda je na Twitteru izbacio ovaj priču kao, eto, kad bi dao Bog da se što češće ovako sastajemo i da možemo što više da razgovaramo. A da recimo, pritom, mi imamo problem sa Hrvatskom zato što je 800.000 Srba proterano iz Hrvatske. Zatim imamo problem sa Hrvatskom što nam je praktično ukinuta jedna autonomija tamo, zvala se Srpska krajina. A imamo naravno i problem što je tih 800.000 ljudi koji su proterani tamo ostavili svoje kuće, imanje, stanove, stanarska prava, penzije i sve ono što su imali. I naravno, mi nemamo nikakve šanse da to povratimo. I mi se ne samo da nemamo šanse da to povratimo, mi praktično Hrvatima i ne spominjemo te probleme. Znači, naša vlast je spremna da prihvati da se tih 800.000 praktično ljudi vremenom i razbole, i nestanu, i pomru, i zatru, i zagube, ali nisu u stanju da pokrenu ni jedno od tih pitanja ovaj, sa Hrvatskom. Žalostno. Da li vi znate da oni nama upravo ovih dana otimaju Kosovo? Da li znate za onu aktivnost vezanu za UNESCO? Gde je, da li znate za onu sram? Znamo za to, znamo. Bili su dosta aktivni. Srećom, da. Ovaj 28. juni je dosta da. Bio aktivan. Znači, naši studenti koji su rasuti svuda po svetu, što kaže, baš su ovaj, znate bili... Znate za onu sramnu rezoluciju Engleske da srpski narod proglase genocidnim i da ono... Ona sve samo, sve te stvari. Pratimo te stvari. A da li znate da su sve to montirane stvari? Sve su to... izmišljene stvari. Pa da, tako da. To se sve radi planski. Znači, ovaj, ako hoćemo da menjamo sliku o nama, znači mi treba da počnemo da radimo, na primjer, na našim ovaj, projektima, a naši projekti treba, na primjer, da kaže proizvod Srbije. Sad, na primjer, proizvod Srbije, sad mi svi da guramo ono što mi nudimo, znači da se da kad se čuje jednog 100 puta da je najlepša kruška, ne znam odakle, ili da je najbolja, ne znam šta, neki proizvod malina, malina da. Tako dalje, tako dalje. Znači da to, što kaže, to su, na primjer, evo, sad to su sirovine, na primjer, da nešto drugo napravimo od toga, e onda kad bi mogli, na primjer, pored neke njive da napravimo neku malu, kao ono, neću kažem zadrugu, ali neku malu proizvodnu liniju, da se odmah to pakuje, da kaže odmah tu, onda bi više bilo i zainteresovan za izvoz i za uvoz i za, tako ne bi morali da brinemo za toliko kako ćemo i šta ćemo sa tim hladnjačama i kako će to da se čuva i ne znam tako dalje, tako dalje. Znači, da se krene od neke proizvodne linije, da se krene malo, pa onda da se, što kaže to, ide na neki veći nivo. Znači, da. Mora se krenuti od nečega. Od to nečega je... se mora krenuti, ali najvažnije je čovjek da bude vredan, da radi i ovaj... što kaže da pre ili kasnije vidjet će se plodovi rada. Kaže, sreća prati vredne ljude. Zašto? Da, da. Mi čekamo, mi sad možemo sednemo mi nas troje, ili petro, ili desetoro, ili stotinu nas i da pričamo ovo ne valja, ne možemo zbog ovo, ne možemo. A onda se jedan javi i kaže, a zašto ne bi mi pokušali ovo? E sad svi mi pokušamo da damo podršku tom jednom koji ima viziju da. I da radimo na tome, znači zajedno radimo na tome, garantovano da ćemo da uspemo. Možda nećemo 100% uspjeti, ali 80% ili 50%, to je opet 50% više da smo uspeli nego da ništa nismo pokušali. I meni se upravo ovdje, sad, u ovim momentima, iskupio organizacioni odbor. Imamo jedan sastanak vezano za 2. decembar ove godine, naravno, u sredu. Planiramo jednu akciju humanitarno veče vezano za probleme, finansijske probleme gospodina kapetana Dragana koji je iz Australije isporučen Hrvatskoj
i nema čovjek novaca ni za advokata, naravno ni za svoje osnovne životne potrebe, pa smo rešili da u sredu 2.12. sada napravimo jednu humanitarnu večer ovdje u Beogradu. Baš lepo, baš mi je drago što kaže ovaj, eto, što kaže, takve akcije treba podržati, a eto da mi ovaj koliko toliko obezbedimo neku normalnu prezentaciju da ovaj mogu da se odbrane što kaže istina i interesi. Tako je. Tako je. To je mnogo važno što kaže, eto, naši ovaj ljudi koji su bili zatvarani i tako dalje, mnogi nisu imali nikakva sredstva, ja znam da su nisu imali ni prevodioca i tako. Znači, treba da se da podrška svakome koji je u nevolji, a eto, nije ušao u nevolju zato što je on nešto, što kaže, teo da zgrče neka blaga i bogatstva, nego što kaže, teo da pomogne ljudima koji su se borili za očuvanje golog života. Tako je, Tamara. I evo, posle jednog sata druženja sa vama, ja želim da vam kažem da bih voleo da dugo traje ova naša saradnja i da u stvari svakog četvrtka se mi u ovo vreme čujemo i provedemo jedan sat zajedno sa našim i vašim slušalcima. Pa ovako, što kaže, probno, ja mislim da nam treba malo više muzike. A, mi smo dosta pričali, ali treba malo, što kaže, napraviti neku pauzicu, što kaže, malo da ljudi... Pa ovo je bilo prvi put, za prvi put, eto, neka bude otako. Da. Da, u sigurno. Malo, što kaže, malo da uključimo malo i naš, eto, slušaoce i ljude koji se javljaju, možda eto, neko može neki, da da neki konstruktivni predlog. Ja mislim, manje da se kuka i da se plače, manje da se žalimo, a više da budemo skoncentrisani na mogućnosti, znači na akciju, na pozitivno, na predlog, kako poboljšati da organizaciju, kako poboljšati naprimjer naš ovaj položaj bilo gdje u svijetu, kako da se ojačamo, kako jednim drugim da pomognemo, da podržimo akcije. Najvažnije je da ovaj da radimo na poboljšanju, znači uslova života, na poboljšanju naprimjer pokretanja nekih, da kažem, eto, mogućnosti za naše mlade ljude da ovaj sa radom mogu da ostanu i opstanu u svojoj državi. Jer što kaže, ako jačamo maticu, svi ćemo biti jači. Tako je. Ranije je bilo slali smo dosta priloga za pomoć matici, zajmovi i tako dalje. Neka sredstva su vraćena, većina nisu vraćena. Od što su prikupljena od rasejanja. Naprimjer, ta sredstva treba ulagati u to da pokrenemo našu privredu. I ja ne znam, ranije ja sam čula, jedan put sam bila na nekom sastanku, a imala sam prilike da čujem Borku koja je govorila o traktoru mladom proizvođaču. Nažalost, ona je nesrećno nastradala ubrzo posle toga, posle jednog mjesec dana, tako da nisam imala prilike da se upoznam sa njom i da čujem malo više o njenim projektima. Ali njena ideja mi se dosta dopala. Evo, ta pomoć mladom poljoprivrednom proizvođaču, znači ti mladi ljudi koji i dalje imaju... što kaže, snage i volje. Ja sam čula da dolaze čak iz drugih država na našu u Srbiju da pokreću neke poljoprivredne... A u tome jeste problem što dolaze. Dolaze, ali to su ljudi koji dolaze. Čuo sam nešto u novinu, sam čitala, čak i neki Rusi su došli zato što žele da pobegnu od svega, žele da se vrate prirodi i tako dalje. Znači, još ima zdrave zemlje. Upravo to, Rusi dolaze tražeći da kupe po Zlatiboru, Tari i tako dalje neke kuće, kućerke, jer je to predivan prirodni ambijent i tako dalje, a ne da se bave, nažalost, proizvodnjom. A što se tiče ovih koji dolaze da se bave proizvodnjom, upravo sad imamo jednu veliku aferu, upravo juče i danas, gomila poljoprivrednika iz Vojvodine traktorima danima se probijala da dođe do Beograda da bi predstavila svoj problem, jer država jednostavno ono zemljište koje im je do sad davala u zakup da obrađuju, koje su oni pošteno plaćali, rešila je da da strancima. Ostala sam bez teksta. Naravno. I meni je jako žao što moram da vas ovakvim vestima obaveštavam, izveštavam, ali nažalost tako je.
Znate, da, naši ljudi su malo ovdje iz dijaspore, malo iz Esejanja, smo zastali upravo zato što je, ja sam čula neke moje prijatelje koji su ovako dosta imućni ljudi koji su pokušavali nešto da pokrenu i nažalost pitanje je bilo, a gde, šta je tu za mene? A gde sam bravo, ja tu? Bravo, tako bravo. Dalje, i onda oni, pošto to nisu teli da ispuštuju, onda jednostavno su se povukli i, i otišli da im naravno, na drugo mjesto. Naravno, radi se o korumpiranoj administraciji. I naravno, ako na čelo ove države dođe jedan pravi domaćin, jedan gromobran ili jedan kišobran, neko ko će da štiti ovaj narod i ovo otečestvo od raznih uticaja sa strane, naravno da će on prvo što će da uradi dubinski kroz vertikalu da promeni način razmišljanja administracije kroz raznorazne kontrole, to jest uradit će sve da nestane mito i korupcija u srpskoj administraciji. I naravno da onda vi... A od tada krećemo mi sami, znači prestanemo naravno, da dajemo... Tako prestanemo, dajemo pa i prestanite, onda... i prestanite da. Da dajete, naravno. A onda vi dođite iz dijaspore sa novcem u jednu poštenu i časnu domaćinsku Srbiju i onda uložite svoj novac. Ja se slažem, ali ne bi mi čekali baš do tada, možemo da krenemo na nekim lokalnim nivoima. Ima dobrih domaćina, ima dobrih ljudi, evo ovaj mjesec novembar je zaista mjesec puno slava i u decembru imat ćemo i Svetog Nikolu i tako. Vreme što kaže da eto, od sutra krećemo sa postom, svi malo po malo u sveti u budućnost krenemo od svog, što kaže, nek zasadimo par svetića ispred našeg dvorišta, pa će možda komšije kaže, uvidi kako lepo, pa ću ja tako, pa jedan da pomoćemo. Ja ću vam također reći i ovo. Vi ćete preko jednog ovakvog malog internet medija, kao što je naš, dobiti informaciju gdje ovdje u Srbiji eventualno možete da uložite novac, koji je čovjek častan i pošten. Da li me razumete o čemu pričam? Prećete preko nas doći do rješenja vašeg problema, nego što ćete to uraditi preko raznih komora koje budete zajednički osnivali sa Republikom. Da kaže, najvažnije je da dajemo jednom drugom volju, inspiraciju i da se podržavamo i da pomažemo jednim drugima. Da kaže, krenimo od sebe, sad je vreme, što kažem, eto, još jednom ponovim, od sutra počinje post, Božićni post počinje od sutra. Od subote, ajde, da ne kažem od petak se posti, ali eto, od subote zvanično kreće Božićni post, znači 28. prvi dan posta i onda je dobro što kaže krenemo od sebe, pomažemo koliko možemo i nešto će da krene. Znači ako mi svi damo 100% sve od sebe koliko možemo da ulepšamo život ljudi oko nas, da budemo što bolji ljudi, to će da se osjeti. Znači zajednica je zajednica pojedinaca, znači svako od nas. Ja se nadam da nas sluša neko sada, internet, radio, ne znam ko je slušao nas, ali nadam se da, eto, nek svi krenemo od sutra, ne moramo čekamo, evo može i danas, evo može od sada, ne moramo čekamo u subotu, eto, da ulepšamo život i rad i okruženje oko nas, učinili smo mnogo. A ako sačuvamo jednu osobu, da i ona počne da radi na sebi, da se, što kaže, vrati svojoj veri pravoslavno, ako je pravoslavna vera, ali da bude bolji čovjek, znači da spasemo jednog čovjeka od depresije, gledanja svih tih negativnih stvari i tako dalje, onda smo učinili veliku stvar. A da ne govorimo da mi možemo da imamo utjecaj na puno, puno ljudi koje susrećemo svaki dan. Živjeli vi meni i svako dobro od Boga. Vama također svima pozdrav u studiju, svi koji nas slušaju. I ne samo u Beogradu, nego u Nemačkoj i Americi, svuda gdje god se nalazite, puno vas volimo i pozdravljamo u ime Srpske televizije, Tamara Vesna, i pozivamo vas naravno da posjetite našu web stranicu srpskatelevizija.com, pa ako se nešto interesantno dešava u vašoj okolini, nešto lepo, javite nama pa da objavimo. Znači pošaljite par slika, informaciju, pozitivne vesti su uvek dobro došle na našoj web stranici. Ja vas puno, puno pozdravljam i imajte prijatan dan, vikend, da kaže, i nadamo se da ćemo se družiti ponovo, ako ne sljedećeg četvrtka, onda što skorije vreme. Živeli. Živeli. Bogom. I evo nas, posle naše drage gošće iz Čikaga, naše sestre,
Tamare, evo mi nastavljamo našu emisiju. Naravno, ja ću večeras morati malo kraće, jer imam ovdje ljude s kojima treba da se dogovaram oko aktivnosti vezano za 2. decembar. Pa zato, samo one najbrže. Izvolite, ako ima neko nešto da pita vezano za današnju priču i u emisiji prejavljanja gošće, naravno vezano za Rusiju i Tursku i rusko-turske ratove, ovaj srpsko-rusko-turski rat i eventualno probleme koji iz ovog ekscesa, da ne kažemo iz ovog podmuklog turskog čina, mogu da pristiknu. A i naravno, vezano za ovaj moj razgovor sa našom dragom prijateljicom i gošćom, našom sestrom iz Čikaga, pa izvolite ljudi, javite se. Ja neću sada vas uslovljavam da to može da bude 3 minuta, 2 minuta, ali evo, ako ste zainteresovani, izvolite, nešto vam je na raspolaganju. Naš, naravno, Skype adresu znate, radio.reciklaža1, pa javite se, zovite. Naravno, meni je bilo prijatno u razgovoru sa ovom našom sestrom i naravno očekujem da će to naše druženje u okviru tih emisija Svi Srbi sveta da se nastave. Naravno, sad pored praktično Afrike imamo i Chicago, odnosno Ameriku, a očekujemo tamo početkom sljedeće nedelje da nam se jave ljudi iz Svjetskog udruženja Nikola Tesla. Samo nešto, posjetim iz koje zemlje ono veše? Isto iz Amerike, pa dobro, nema veze. Znači, idemo, ljudi, družimo se, širimo priču, širimo radio, povećavamo slušanost. Bravo, Gorane, da sam hteo, ne bi te dobio. Da. E. Kaži, gdje si, brate? Evo se nešto slinavim ovdje, da ne kažem kao... A šta si se opet preladio? Pa na zemlju sam imao već 2-3 dana. A nemoj da se tuširaš po zimi svaki dan. Pa sutra je petak, sutra treba. A sutra je petak, da, sutra mora. Sutra mora. Da. Čekaj da ne zaboravim, šta je ova žena rekla, koja Borka bre poginula? A ne, to je, ona misli na onu nekadašnju guvernerku. Bankarku onu. Bankarku, da. A, ja pomislim da nije ona bre. A nije, nije. A ne, pa gdje je ona? Ne, znam na koju misliš, ali nije. Ja baš se začudi, čuo bi valjda. Šta ima? Mora ovim ljudima iz inostranstva se priča. Pa jesi vidio da ne znaju mnogo to? Nemaju pojma. Da. Ne znaju oni to. Ne znaju šta se u Srbiji dešava. Ne znaju. Pogotovo oni ako žive malo duže tamo, oni su ušli u taj... Upravo to, imaju... Naravno, Goran će to da pita u sljedećoj emisiji kad se ona bude javila. Tako da je pitam. Sljedećoj emisiji, Gogo. A, važno. Ovo je bila prva emisija, znači da znaš, sljedeći četvrtak od 20 časova, Tamara je tu, Chicago je tu, pa pitajte ljudi. Važi, važi. E, a ja ću morati uvijek onako, ja mislim da se ti slažeš sa mnom. Ja moram njoj da pričam šta se u Srbiji dešava. A mora pa... Znaš. Slao sam tamo neke poruke, posle mi čovjek objašnjava da je ta žena normalna, ali oni ne znaju to. Ma naravno da ne znaju, da. Oni na primjer, ti sad im kažeš nešto kao što jeste, oni će da kažu nemoguće to, kako to. Da, ispada da je nemoguće. Više, ispada da su Srbi sami srušili izvoz za Rusiju tako što su stavljali cigle u jabuku. Zavisi ti koja je to manipulacija. Ti. Ali oni su to progutali, da. I to prođe, pa da. Da, i uvijek tako po srpskom narodu. Znaš, srpski narod je prljav, stoka, nepismen, lenj, neradan, prevarant, razumeš? To je to. Ja, to stoji da pričam, da smo mi sve najgore. Da. A ja ti kažem, ne znam da sam to kod tebe rekao. Najveća štetočina je ovaj Emir Kusturica, što nas je sve predstavio u svetu kao tigane. Naravno, da. Ja kad ti kažem. Pa jeste, to je jedna antisrpska dojka. To što je on prihvatio pravoslavnu veru, meni to ništa ne znači. Kako je izdao Turke, tako će da izda i Srbine. Tako je, brate, ko jednom izda, taj uvek pizda. Tu priču, aj sad idem u... Pa dobro, nešto, ti si ovdje moj, ti 3 puta, 4 puta godišnje dolaziš ovdje kod nas u Srbiju. Naravno, i družimo se, i znaš, i evo, hvala Bogu, već mjesec dana si, edukujemo te ovdje na radiju. Sad, a, da.
Sad si naučio sve. da ne zaboravim kad si rekao da edukuješ. Obrazuješ ovaj, obrazuješ. Obrazujem? Da, izbaci tu reč edukuješ. Dobro, obrazujem, da važi. Ta reč je mišljena od pred 3-4 godine. Da, edukacija. Jel ima dobrovoljni davalac krvi? Ima. Jel postoji reč dobrovoljni davalac krvi? Postoji. Jel može da bude dobrovoljni davalac organa? No, tako bi trebalo da bude. Da. A ovo kad ti kaže donor, ovdje bi stvorio sliku Schwarzeneggera, Terminatora, ono, ošrafiš, zašrafiš, glava se sastavi, odbilo ti kaže? A ne, oni kad kažu donor, oni misle na donatora. Znam ja što oni misle. Znam ja što oni misle. Jao, nešto, nemoj više. Dobro večer, Slavice. Dobro večer, a što se ljutiš, ona? Ma ne ljuti se, nego preumoran sam, a evo čekaju me ljudi, imamo sastanak vezano dobro, za kapetana Dragana. Pa recite, recite, Slavice. Rekao. Aja Sofija traže Rusi da vrate Turci, koji su pretvorili hram pravoslavni u džamiju. I treba da vrate, da. Zovu Rusi da Putin da se vrate Rusi iz Turske u Rusiju. Ja bih volao da se pravoslavni Srbi vrate u Srbiju. Da to ozbiljno shvate te pozive. Da. I to je to. Tako je. Svi da napuste teritoriju Turske, svi pravoslavni i da jednostavno da znamo gde, ko i šta radimo. Da. U pravu ste? Dobro. Ništa, Gorane. Ajde. Reci ti meni, jesi ti video da kod njih ipak postoji, ipak su primili taj menadžerski mentalitet? Pa da bre, slušaj, ti sad da dođe naš Srbin iz inostranstva koji radio tamo 20 godina. Da. Ne mora 20, sad im treba i 2-3 nedelje da radi i da znaju sve. Imamo jednog prijatelja što je bio 15 dana u Beču. I završio posao. Zna ustav, saobraćene propise, koje su kazne, kako su glupi, kako možda ih obradimo, sve je tu. Onaj ko radi od tamo 10 godina, slušaj, on radi na dva radna mesta. Ovamo ubije 10 sati i radi, pazi, 10 sati, ne radi on više. Da. Ali radi prekovremeno na drugo mesto za po 2-3 sati u vati, znaš. Da. I on ubije dnevno 13-14 sati. I onda te za to vreme primi 2000 evra. Sutra dan on dođe ovde. Isto ćeš ti da radiš kod njega kao što je on tamo rombačio. Ali za 200 evra. Da. E za 2000 evra. Imam ovde jednog prijatelja koji je maher za pravljenje zvučnih kutija. Znaš? Mm. I to pravi ih ručno. Mota sam. Magnete za zvučnike i tako dalje. I sad, takva vrsta opreme može da se kupi preko u Nemačkoj, neka firma je u pitanju, košta 1300 evra. I sad zove ga taj naš gastarbajter i kaže njemu, za koje pare bi ti meni to tu napravio? Ovaj kaže, čovječe, ti si svestan da ti ja kad ti to napravim ručno, da je to bolje nego ta firma, bar 200%. Da. Ovaj kaže, ma da, naravno, i to me zanima, zato što hoću i bolji zvuk, hoću bolji kvalitet i tako dalje. A koliko bi to bilo para? I ovaj kaže, Šole, ja razmišljam, ajde da mu spustim 500 evra, jebi ga, naš je Srbin gastarbajter. I ja mu kažem 800. Kaže, kad on meni kaže, šta bre 800? Ma daj bre, kaže, ne dolazi u obzir ovo ono, ajde ako hoćeš napravi mi to za 300 evra. 300, da, jeste. Da, znači toliko ponizuju, sad su počeli i oni da imaju takav odnos prema nama, u smislu da nas malo, da. Ja to znam bre, ja to znam. Svako ko je bio ne znam koliko inostranstvo, sve je posticao. Sve zna. Sve. Najpametniji. Da, i mi smo glupi, i lenji, i mora da se radi, mora da se radi. Pa ajde radi, ajde radi. Pa čekaj, ajde radi. Šta radim, ajde. Ajde. Ajde radimo. Našao sam posao, rekao mi, kaže, plata 1000 evra, možda kasni. Pa čekaj, možda ti kaže 5000 evra. I nikada je ne primiš, kao što nikada nije ni primio plan. Da. Ma to samo, mislim... Da.
ću da kažem nešto. Nemoj da kažeš ništa ružno, ovo je medij, nemoj da se čuje. Ima, kaže, posla nećete da radite. Da, ima posla, neće niko ništa da radi. A jedna moja kuma skoro dobila posao u Rumi, ove radi za hrvatsku firmu, plata joj je, ne znam, a ugovor joj je odnet, samo joj je dozvoljeno da ga potpiše, i ona kaže, ja se nadam da ću imati 13.000. 13? Da. Ustaje ujutru 5 sati, u pola 6 hvata autobuski prevoz, ide na posao da bi radila od... Da bi radila od 6. A možeš misliti... 13.000 dinara, da. A možeš misliti ovo sada, samo da ti dodam i ovo. 5 dana je išla na probni rad. 5 dana je radila besplatno. Je li tako? Kao probni rad. Da. A onda kad je počela da radi, oni su joj rekli, morat ćete da nam platite prevoz. Jer oni su imali organizovani kombi njihov firmin, koji je vozio te pripravnike koji su imali pripravnički staž od 5 dana. Morate da nam platite, to će vam biti odbijeno od prve plate. I šta da kažeš? Hoću da ti kažem da je to Srbija. Pa da. Pa pogledaj, ima ovdje jedna kafana gdje se ujutru okupljaju te gazde, pod navodnicima. A gazdarice? Pa i one valja jebe. I svi piju kafu na upiši me tamo. Znači 4 kafe, upiši me tamo. Na recku, da. Na recku. I ušao tamo, ne, oni će to preko računa da plate. Da, da na kraju oni će... Oni su ozbiljna firma, to i kafu plaćaju preko računa. Znači. Da, na kraju će da bude, izvini, ne mogu ti platim kafu, blokiran mi račun. E, slušaj sad, i ušao čovjek ujutru rano, oni tamo puno kafana, on ujutru popio neku i kaže, svi vi tu kaže da se skupite, dugujete, kaže, 100 miliona evra. Oni ćute, niko reče progovara. Jel stvarno duguju 100 miliona evra? Da, duguju Vučiću, ali ne Aleksandru, nego o Andreju. E, to su, tu svako nekom duguju. Ali pazi, oni se ne odriču ničega. Ni Audija, ni vikendice, ni mora, ni motora. Kako može gazda da se odrekne da. Audija? Kako može gazda da se odrekne Audija, vikendice, mora, ono, Antalija, ovo, ono, sve to mora samo, da ima. Samo radnika davi. Ali zato radnik može da primi 13-14.000 platu, da plati od te plate prevoz, naravno topli obrok mora da plati, i to je to. U Prokuplju radiš u kiosku. Da? Nemaš slobodan dan, 12.000 plata. U Prokuplju? Znači, nemaš slobodan dan, 12.000 plata. Pa ne bi ti radio, upalio bi ga, znači upalio bi. Pa ja, dobro. Pa gledaj, pa 12.000, ja ću sada, svaki dan ću mi dalje upaditi. Evo ovdje imam 12 zaposlena prijatelja, sad ću da ih pošaljem. Idite u Prokuplje i možete da radite u kiosku za 12.000 dinara celog meseca, svakog radnog dana. To ti ono 80. godine, ono kamionđije, kad kaže Branko Cvejić ovome Čkalji. Da. Okrećeš se u krug, nema socijalno, nema penzijalno, nema slobodno, nema topli obrok, nemaš ovo, nemaš ono, pa dokle motaš, pa dokle padeš u reku. Da. E, to ti je to. Važi, Gorane, svaki ti čas, pozdrav, javi se uvek, javi se opet. Ajde ovog Kanađanina još da čujem šta ima da kaže. Desi, ne pa ništa, šta ima da kaže, nek ti pošalje 200 evra i neka ćuti. Nemoj da ga diraš, ajde. Desi. Šole. Samo sam te, ova Tamara što je pričala ovo i to sve, da. Ja mislim njezna ideja je dobra i to sve, ali šta bi trebalo napraviti? Trebalo bi s njom razgovarati s ljudima, što hoće, da se krene sa malim projektima. Jer ja sam gledao ovdje, obilazio sam tu, imam... Pazi, ja predlažem da se krene sa minijaturnim projektima. To je ono što sam ja htio reći, zato bih htio stupiti u kontakt s tom Tamarom da ja... Kaže svoje ovo što sam bio ovdje već dugo vrijeme i šta sam vidio i šta se može napraviti sa mini projektima. Ajde, znači, ajde da ostavimo to, molim te, za sutra, daću ti više vremena i bit će interesantnije slušalcima. Jer važi, brate. A ti spremi, evo vidim da si uzeo olovku i papir, spremi svoje ideje, sutra si moj specijalni gost, imaš 20 minuta pravo da izneseš svoje mini projekte. I naravno, one mikro. Samo bi te volio da mi pošalješ taj gdje... Na primjer, da sadimo žito u saksiju. Jesi, dobro, hvala ti. Znaš zašto? Pazi, uzmemo saksiju,
uzoremo je i posadimo žito. To je makro projekat, u stvari mini projekat. Ali pazi Šole, ti se s time zedaš. Ne, šalim se ja, ali ja na terasi, ja na terasi imam sakciju gdje imam ljute papričice. Slušaj me, žito se sadi u Americi, u Kanadi se sadi u sakcijama i koristi se za ono, u sokolnicima žene nju ovaj. Znači, eto, pa da. Se, znači sadi se žito ječam, raž se sadi i koristi se onima. Evo sad ću duplem prst ovdje u damu koja sedi pored mene sa leve strane, inače mi je supruga po zanimanju, da počne da pravi proizvodnju ovaj, svih tih žitarica po saksijama i da mi cedi te sokove. Kako kaže da se zovu? Pa ono, uzme se zelena pšenica, ono, žito, zeleno, ječan, zeleno. Zeleno žito. Pitam ostav... zeleno žito. Ali to tamo sad, to je bio, ono, hrana. Biomasa, da. Tamo jako puno na tome sad rade ljudi. Razumiješ? Ajde, sutra imaš 15 minuta. Ne, ali je već to došlo u Americi, to ljudi rade po saksijama. Sutra imaš 15 minuta fore da mi ispričaš sve o tim makro, mikro projektima. Pa ne, ne zanima, ja još uvijek jedem meso. Doviđenja. Ja ne pametno, ti jedeš meso, a nagovaraš nas da pravimo, da sadimo u saksijama žito. E, a ti si prvi rekao da se u saksije sadje. Ja ti samo kažem da je to već rasprostranjeno po Americi i po Kanadi. Živ ti meni bio, javi se ti meni uvek, javi mi se i sutra. Važi. Živjeli. Čujemo se, čao. Ejte, dragi moji slušalci, draga moja Srbadio širom sveta, naravno, ovaj Srbadio Republike Srpske, Srbadio Crne Gore, Srbadio Kosova. Evo još jedno kraja, još jedne emisije Reciklaža sa Šoletom i da vas naravno pozdravim onim svojim pozdravom. Živjeli vi meni i živjela nam Srbija.